Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna. Dobrodošli. Vučić nam je ukao termin, on je trenutno uživo. Vi naravno mi javite da li se čujemo. Pišite u komentaru. Znači, Vučić nam je ukrao termin. On je trenutno ide uživo. Ko je tamo otišao to da gleda, a ne gleda ovo, ja ne znam šta je s tim čovjekom, šta je nije u redu sa tim ljudima. Znači, vi ste ovdje najjači, najhrabriji, oni koji su na početku ove emisije, koja će naravno da traje kao i uvek malo duže nego što to traje na TV-u. I gost večeras, kao i svaki gost do sada koji je došao ovdje, bukira neko ko nema spremljen govor, nema spremljena pitanja. To se dešava tamo u onim emisijama koje traju do sat, sat i po. Ove koje idu do 3 sata, tu nema spremljenja ni da hoćeš. Prvi put u bunkiru večeras Aleksandar Jerković, Saša, narodni poslanik, neko ko je nezavisan, neko ko, onako da kažemo, smeta poprilično jednima, a smeta je i drugima, pa nešto i mediji, nešto ga pretjerano negotive, ali znate zbog čega? Zbog istine. Tako da, ajde, krećemo. Aleksandre, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. I čast mi je da gostujem u vašoj emisiji. Hvala vam što ste mi dali priliku da se ono što imam da kažem Srbima, građanima Srbije, što ću uspjeti da urdim preko vaše emisije. Ja sam otvorio sa ovim kao naš dobrodošli. Nema persiranja, mislim, postoje. To je ono već prodana priča, to persiraju i po skupštini, pa šta možemo da vidimo. Evo, dok mi pričamo ovdje u ovom prvom delu podcasta, kao što sam napomenuo, Vučić je tamo se nešto obraća, nešto se nagađalo da li će da raspiše izbore, da li će Brnabić kada ponese ostavku ili šta će da bude, ali ajde, to ćemo da ispratimo. U svakom slučaju, ono što je moje prvo pitanje za tebe kao neko ko je političar. Da li sam političar? Ti sad možeš budeš nezvanično, ko što jesi čovek, nezvanično, ali zvanično si političar. Ne. Nego? Vidi ovako, po pravilu, po nekoj suštini, narodni poslanik ne bi trebao da bude političar. Dakle, narodni poslanik je neko ko je tehnički poslan od naroda, jer ne može na 6 miliona da sedi u skupštini i da zastupa interese grupe ljudi koje te je poslala. I ti kao političar, odnosno kao poslanik, bi trebao da budeš onaj ko kontroliš i zauzdava političare. Ali, eto, kod nas je sve nakarano, pa ispod ih ja političar, ali dobro, ajde da kažemo da možda i jesam u neku ruku. Pa ću, pusti mene da se ja hvalim kao političar, ne u bunkiru, čoveče, znaš, treba imati hrabrosti, kao što treba imati hrabrosti biti nezavisni reprezent dela naroda u skupštini i tamo boraviti sa onom ekipom, tako u suštini treba ono, znaš, i istrajati u nezavisnom medijskom prostoru. Ali moje prvo pitanje za tebe je, šta je ovde, zašto ovde ljudi uopšte ne veruju političarima? Eto, kažemo političar. Ne veruju nikome u skupštini. Znaš, traže izlaz, da, a kad im neko ponude, oni kažu to je fake. Pa, vidi, ljudi su u pravu. U suštini ja mislim isto. A sad ću ti kažem zbog čega. Ti u skupštini danas zapravo nemaš narodne poslanike. Dakle, kao što sam ti rekao, znači, šta je smisao skupština? Ajde, prvo to da definišemo. Odavno sam čak i ja negde zaboravio iz istorije šta je to skupština. Dakle, to je skup određenih ljudi koje šalju određeni delovi populacije, znači građani, ne znam da li je to po teritorijalnom, da li je to po nekom drugom kriterijumu, ali zapravo oni trebaju da reprezentuju narod. Nažalost, mi danas u Skupštini nemamo ljudi koji reprezentuju narod. Mi imamo ljudi koji reprezentuju političke partije. Evo, ja sam potpuno siguran da sad uzmemo 250 ljudi, random, ispred Skupštine, prolaznike, i da ih uhvatimo jednog po jednog zuvo, ajde, ti ćeš da budeš poslanik, ulazi u Skupštinu. Da bi mi imali kompletniju sliku naroda i bolje zastupljene narodne interese nego što ih imamo sad. Dakle, ovde se ne radi o politici. Politika je sve. Politika je ono što imamo u kući. Politika je i ono što imamo sa komšijama i sa familijom. Dakle, nije problem politika. Ovde su problem partije. Partije su zapravo, sad ih ja bar tako doživljam, izvesne kompanije. I kao svaka kompanija, oni se trude da ostvare neki profit. Oni profit ostvaruju
tako što dobiju pristup državnom budžetu i pljačkaju ga. I njima je svima to cilj zapravo. Njihova delatnost je da animiraju određeni broj ljudi i oni to najčešće rade nekim jednostavnim parolama, foskulama, spotovima, češljanjem u levo, češljanjem u desno, nekom dobrom spikom, šta god. Na taj način pokušavaju da privuku ljude, odnosno da ljudi njima taj naš suverenitet koji imamo kao građani Srbije zapravo ubace u njihovu kasicu, dakle kao oni proseci, jel tako, oni sve pred izbore dođu, drže ovako ruke kao, e, ajdaj meni. Da, i onda se 50% da. Ljudi zapravo uključu u priču, da im da to što njima predstavlja suverenitet. E, i u takvim okolnostima, dakle, oni od nas preuzimaju ono što treba da bude naša i neformalna i formalna moć i oni to koriste za svoje interese. I sad pazi, mi zapravo onda više nemamo u priči ljude koji zastupaju građane, ljudi koji zastupaju neke svoje ideale, nego jednostavno te političke partije, odnosno korporacije, koje se, ponavljam, bore za parče kolača koji se zove republički budžet, one jednostavno pošalju svoje predstavnike da zastupaju njihove interese. I onda mi danas u Skupštini ušte nemamo ljude koji zastupaju narod, nego koji zastupaju političke partije. Pogledaj sad ovo, da li je moguće da se nikada nije desilo da jedan poslanik izdvoji svoj stav u odnosu na partiju kojem pripada. Pa zar je moguće da ljudi nemaju nikakvu drugačiju percepciju stvarnosti? Dakle, ako partija misli da je, ne znam, ovo žut zid, svi moramo da mislimo da je to žut zid. I to je nešto što je, kako bih ti rekao, to je nešto što je ljudima, znači neko ko malo dublje razmišlja, on to shvata, ali gomila ljudi to i osjeća. I onda mi zapravo danas imamo situaciju da ljudi masovno izlaze na izbore. Jer više niko neće da ti bude, da učestvuje u nečijem cirkusu. Da da legitimitet nečemu s čim on zapravo nema nikakve veze. Dobro, u suštini. Kad kažeš, ja gledam, namještam tu kameru, ali te slušam, hoće te namestim da budeš full priča, ono, da bude kao na Pinku. Nemoj. Ali... vreme u kojem se nalazimo je, da kažemo, onako politički, vrlo škakljivo, ajde, tako samo oduzem, protesti, situacije u Srbiji koje se dešavaju, opravdano nezadovoljstvo građana, a s jedne strane, ti mediji koji plasiraju, da kažemo, tu neku dozu nasilja, kao da brišu sa sebe odgovornost, ne mislim samo na Pink i na Informer, mislim na sve. Ti si neko ko je na jednom od protesta sam pretrpeo neku vrstu nasilja. Tako je. Šta se desilo tačno? Evo viš ako. Ljudi koji prate ovaj moj TikTok kanal znaju da ja volim da eksperimentišem i da volim da dovodim situaciju do apsurda. I stavio sam ispred Skupštine, naravno rekao sam da ću ja dolaziti na svaki miting, bez obzira koji je organizator, ako smatram da je u korist ovog naroda i da je u korist rušenja Aleksandra Vučića. Dakle, sam bio na ovom mitingu, odnosno na protestima koji su bili pretposlednji sad već put. I imao sam situaciju da je novinar N1 stajao, da je novinar N1 stajao na nekih desetak metara od mene i radio intervju. Ja onda u jednom trenutku pitam ovog snimatelja, rekao, jel treba možda ja dam izjavu kao narodni poslanik, vas to interesuje? Ne, kao vi niste u sistemu, kao nema potrebe. I sad, ono što je meni tu bilo, inicijalna stvar, bilo je to što je on nekog momka iz gay-friendly nevladine organizacije krenuo da intervjuiše. Rekao, majko mu, čekaj, je li moguće da je njima interesantni stav nekog ko ne predstavlja zapravo nikog i ništa, nego narodnog poslanika u takvim okolnostima? Rekao, aj sad ćemo napravimo eksperiment. Ja priđem novinaru N1 i pitan ga, nakon naravno što je završio intervju sa ovim malim gejom, i pitan ga, rekao, izvinite, rekao, je bi mogao narodni poslanik nešto da vas pita? Dakle, čak nisam ni postio pitanje, nego sam krajnje kulturno prišao i rekao,
Ja bi mogu da se nešto pita narodni poslanik. To se vidi na snimku, čak se to vidi na snimku N1. U tom trenutku oni pomeraju kameru da ne bude u kadru, međutim, ostaje delimično i tu se vide četvorica koji mene napadaju. Jedan koji pokušava da mi zavrne ruku, jedan koji pokušava da me obori. I to se dešava praktično na stepeništu Narodne skupštine, gde postoji policija i obezbeđenje i svašta nešto. Dakle, ovaj, i to je bio zapravo, mislim, ok, ja se slažem, ja sam malo to isprovocirao, ali apsolutno ne nekulturno. Mario, jel mogu da uzem cigaretu? Da. Ili ne, potpuno je sve jedno. Ne, ne, ok, možeš da ti uzem kasnije. Ali hoću ti kažem, to je nešto što ovaj, vidiš kulturno. Možeš, ne možeš. Izvinite, jel mogu ja da postavim pitanje? Izvini, majstore, ne možeš. Zar nije to bilo lakše reći nego odmah nasrnuti na čoveka? I zapravo, iz tog njihovog postupka se najčistije zapravo vidi ko je taj ko je spreman na nasilje i agresiju kada treba da zaštiti svoj ugao gledanja, odnosno svoju propagandu. Dakle, ne da su spremni na nasilje, nego su spremni i na gaženje ustava. Vidite, kažu još jednu stvar. Po ustavu, narodni poslanik i predsednik republike imaju isti stepen zaštite imuniteta. Dakle, u ovom slučaju, recimo, policija, odnosno kobre, koje su bile na 30 metara, trebale da reaguju na isti način kao da je neko krenuo Vučiću da zavrće ruku. Naravno, to se nije desnicima, ja to očekivao, ali hoću da ti kažem koliko su ti isti novinari N1 i pripadnici njihovih gay-friendly organizacija spremni ne na nasilje, na gaženje ustava, dakle, na sve ono, na cenzuru. Čekaj, u čemu je problem ako ne, narodni poslanik, izaš narodnog poslanika. Ako građanin pita čoveka, dobar dan, izvinite, mogu da spitam nešto? Razumeš, znači, taj fašizam, do kojih granica zapravo ide? To što i nama hoće da prikažu kao ljudska prava, kao borbu za nekakvu istinu, neku borbu protiv cenzure, neku borbu za valjanu informaciju. Dakle, oni nisu ništa drugačiji od Aleksandra Vučića, od Pinka, od Happy-a, od RTS-a, oni samo žele da budu oni ti koji će skidati kajmak sa tog mleka koji se dobija mužom naroda. I ništa više od toga. Pa pazi, ono što ja pokušam ljudima da objasnim, evo gledaj, sada ljudi ne mogu da se misle tog Vučića. Ali enog, slušaju ga. Sada su prikucani uz TV, nerviraju se, jedu sebe, dobijaju šećer, dobijaju pritisak, dobijaju rak, ali ga gledaju. Mm-hmm. Tako isto i ovi mediji, ti N1 i Nova S, oni žive samo od gneva. Mržnje, tako je, tako je. Živi, Mario, i to je najopasnija stvar. Znaš što je ovde opasna stvar? Ljudi retko razmišljaju o tome. Mi u ovoj zemlji često glasamo protiv nekoga. I umjesto da glasamo za neku, ili da biramo neku ideju, neki pravac, neki put, neke vrednosti, mi kažemo, muka mi je od ovoga što sad imam, daj da uzmem bilo šta drugo. A to bilo šta drugo, vidjeli smo, evo, u zadnjih 30 godina, uvijek biva sve gore i gore. Mislim, ja Milošević, da se mi razumemo, dok je bio na vlasti, nikad nisam voleo. Sad mogu da kažem, sa knedlom u grlu, da je on ipak bio kakav takav državnik u odnosu na sve ono što se dešavalo posle njega. Mislim, sramota me što živim u zemlji i što to moram da kažem. Ali, hoću ti kažem, zamisli sam da je umjesto Vučića neko drugi. Aj, neću da mi više izgovaram ime. Da. Suviše, često pominjem ime. Da. Pa taj ne bi prezao toga da vadi organi i da prodaje, bre, čoveče. Znači, njega samo par interesuju. Mm. Tako da, kažem ti, ono što je, recimo, ja sad ću reći što je moja ideja. Naravno, ja sam razgovarao sa gomilom ljudi. Jedini je Boško Bradović ponovio posle dve nedelje, preuzeo zapravo tu ideju, ali veze, mislim, ne ljutim se ja zbog toga, samo nek se ta ideja gura, nije bitno koga. Dakle, gledaj se, šta se dešava? Evo, ti imaš ovaj kompjuter ovde. Zamislim na trenutak da je to država Srbije. Da. I tebi kompjuter ozbiljno krene da baguje, je li tako? Iskaču ti neke poruke, koči ti, zezat, imaš virus. Šta radiš s kompjuterom? Podižeš ga u safe modu, je li tako? Šta posle toga radiš? Radiš čišćenje virusa, nekim antivirusnim programom. Posle toga reinstaliraš sistem. Aj sad to isto, da uradimo sa državom. Ja sam predlagao, ajde svi oni koji sebe smatruju opoziciju, stanemo lepo u jednu kolonu, građanima Srbije obećamo samo jedno predizborno obećanje,
Nakon izbora formira se tehnička ekspertska vlada od ljudi koji nisu u politici. Nemam pojma. Sudija Majić, na primjer. Ok, on je možda žućkast, ali ne možeš da mu sporiš da nije čovjek koji je stručni, koji je borec. Ne znam, Kosta Čavoški, Milo Lompar. Dakle, ima ljudi koji su kapaciteti definitivno. Međutim, ta tehnička vlada bi trebala da ima samo jedan zadatak. Da razbije mafijaško-partijske i medijske kartele Aleksandra Vučića i Dragana Đilasa i da pripremi zemlju za slobodne izbore. E, to ti je taj reset sistema. Znači, vraćanje države, odnosno kompjutera, na fabričko podešavanje. Dakle, da li će neko da kandiduje pederske, ovaj, gej brakove, da li će da kandiduje sankcije Rusiji, nezavisno Kosovo, nebitno je. Ali je bitno da ljudi mogu na tim izborima slobodno da se opredele za tvoju, moju, Perinu, Mikinu, Žikinu, Vučićevu politiku na kraju krajeva. Vidi, i to je nešto što je vraćanje sistema na fabričko podešavanje. Dakle, slobodni izbori. I sad, recimo, ta vlada bi trebala bude oročena, recimo, pola godine, da oni, znači, raščiste tu celu političku scenu i da jednostavno možemo od nula da krenemo. Ili vidiš šta se dešava na ovaj način? Zapravo, na ovaj način niko neće da vrati narodu suverenitet. Ne, oni samo hoće da budu kalif umjesto kalifa, da budu kurta umjesto murte. I to je zapravo ono što je najopasnije u ovom trenutku. Ove će da ode, ovom je već rok, kao i svima pre njega, to je 10-12 godina, ističe mu rok. Da li će da ode ove ili iduće godine, to je već sekundarno. Ali ako mi opet budemo birali po tom istom sistemu i na osnovu ljutnje prema nekome, ne zaboravi da je Vučić dobio izbore na osnovu toga što su nam žuti došli do ovde i da smo rekli, brate, ovo ne može gore. I vidiš da može gore. I bit će nam gore ako budemo ponovo poštovali te pretpostavke, e, ne može gore od Vučića, daj bilo šta drugo, samo da nije Vučić. Onda će opet da se namesti neki Vučić 2 ili Đilas 3, potpuno je sve jedno, i dobit ćemo još goru situaciju. I to je zapravo što je u ovom trenutku najopasnije, o čemu malo ko razmišlja. Da. Realno, ali opet imamo situaciju da on ne želi da izađe u susret bilo... Neće, pazi, zahtjeva. Neće to, ja sam ti kažem, ja sam to pričao i sa poslanicima opozicije. Niko to nije htio da prihvati. Čak ni Dveri u startu to nisu, a onda su izašli u trenutku sa praktično tim istim predlogom, što kažem, opet, ne ljutim se, to nije moje vlasništvo, na kraju kraja možda još neko pala te isti ideja na pamet, ali mi je drago da se ta cela priča negde ponovo kondenzuje kao moguće rešenje. Ja sam čak i Dverima ponudio, koje u ljudi, ako treba negde se to podrži, nema veze ko je prvi počeo, da znate da hoću. Tako da, generalno, svi drugi su potpuno tu priču stavili sa strane i jednostavno, kao, ma ne, kao, toga nema ništa, kao, nikad ne bi prihvatio tog i tog da mi bude, pardon, to ekspertskoj vladi. Tako da, mislim, vidiš iz cijele te priče da oni zapravo hoće da preuzmu, da oni budu mali Vučići sutra ako mogu, da njih ne interesuje promjena sistema i odnosa unutar ovog društva i promjena, znaš, kao, ok, seti se samo kad pričamo o realitima. Pa ko je prvi u realiti? Pa, realno znamo, uglavnom je Vučić, Đilas, brat i ekipa. Veliki brat. Pa, da. Izvini, gde je veliki brat napravljen? Ajde sam napravio malu retrospektivu. U Velikoj? Ne, u Košutnjaku. A u Košutnjaku, u Velikoj Britaniji, tamo je startovo. Ne, ok, tamo, ali za Srbiju te pričam. Uh-huh. Znači, to je napravljeno u zaštićenoj zoni šume Košutnjaka, na sred šume netaknute prirode u sred Beograda. Limeni kontejner u kome treba da bude studio. Znači, eto ti ekologija, koja je prvi počeo da razvaljuje ekologiju u Srbiji. Vidi, majstore, ako si hteo da praviš u tom potezu, pa imao si 700 metara dalje Avala film sa gomilom studija, što tamo nisi napravio? Što si morao da razvališ parče šume? Evo ti Google, idi na Google mape, da se nalazi veliki brat. U sred najlepšeg dela Košutnjaka neko je morao da zabode limeni kontejner koji se sad tamo raspada. A što? Mora ti gurnem prst u oko. I sad neko meni priča kao, ej, vidi, kao mi smo borci, pa prijatelju. Znači, vidi, i upravo to, što ta demagogija koju nam sad pričaju, ono što ne pričao Vučić svoje vremeno, pa promenio ploču, pa sad ovi pričaju, pa menjaju ploču, pa upravo je to i dovelo do toga da polovina stanovništva Srbije i ne izlazi više na izbore. Pa si, niko, ja ne znam da ti izlaziš na izbore. Ne. Znači, vidi, niko više pametan, nemaš za koga da glasaš, nećeš da učestvuš u njihovoj cirkuskoj predstavi, nećeš da gubiš, bre, tih 10 minuta da odeš da zaokružiš listić. Što bi, jednostavno imaš otpor prema tome. I vidi, evo i sad ću to da ti kažem, na mom tom nekom prvom obraćanju
u Skupštini. Ja sam rekao, vi od mene očekujete, s obzirom da sam praktično po želji generala Bože Delića zauzeo mesto u Skupštini kao nestranačka ličnost, rekao, svi od mene očekujete nekakve desničarske, ultradesničarske parole. Rekao, evo, ja ću sama da kandidujem ovdje jednu radikalno građansku ideju. I slušam, hoću da čujem kritiku te ideje. Nikada nisam dobio bilo kakav odgovor, a evo o čemu se radi. Gledaj, radi se o onoj ekstremno radikalno građanskoj ideji, a to je nulti kandidat. To je ideja da na svakom biračkom listiću, pored onih živih ljudi, kandidata koji se kandiduju za svašta nešto, tamo neki na kraju, 15, 10, 30, bude niko. Dakle, to je kandidat koji je virtualni. To je niko i ništa. I treba da uđu u izborni sistem. Ako nulti kandidat dobije najveći broj glasova, svi oni iznad njega se lustriraju, a izbori se ponavljaju. Zbog čega? Pa ako narod kaže, vidi, bolje ljudi niko da ne bude, nego da budu Mario ili Saša. Pa koja smo ti i ja onda živina ako imamo čak i moralno pravo da predstavljamo te ljude? Dakle, mi smo stvarno gori, znači ne da smo niko i ništa, nego smo gori nego niko i ništa, niko i ništa je bolje. E, ako bi se, recimo, taj institut uveo u birački spisak, ja ti garantujem da bi 90% ljudi izlazilo na izbore. Jer bi rekli, vidi, majstore, ti kao političar odlučuješ o mojoj sudbini. Ja neću ni ti da odlučujete o mojoj sudbini. Hoću da vidim ili ima nešto bolje u ponudi. I to je suština priče. I kažem ti, recimo, na tu ideju se nikad niko nije pobunio, niti dao komentara, kaže da ne valja. Ja bih da sam bio kandidat neki, bilo kakav, 2017. godine, da me je pobedio moj brat, Beli Preletačević, ja se više ne bavio politikom. Samo moraš znaš da je ta ideja postojala još ranije. Ma kapiram, ali... I da su oni hteli da tu ideju diskredituju. Ali to ne veze se Belim Preletačevićem. Ovo je ideja koja treba da uđe, da dobije institucionalni okvir. Znam, slažem se, tako ali je. Mislim, pogledaj ono koji su tolikovi koji su sada u top politici, od Vuka Jeremića do ne znam koga, oni su kao, znaš, ono, full, ovo je bio u Ujedinjenim nacijama, pobedi ga ortak iz Mladenovca, bez obzira na sve, kako god, šta gledao tu, mislio, govorio, ovo, ono, ja znam, dečka, znam da je čistko suza. Sad, organizacija koja je bila sa strane, u to neću da ulazim. Ali, ovo je skroz cool priča. Znaš. Evo vidiš, evo, pazi, to nije desničarska, to je, evo, najgrađanskija moguća priča. I niko ne može da je ospori. A znaš zašto? Pa zato što, znaš što je problem? Kaže Vojislav Šešelj, nacionalista. On je, vidi, primitivizam, nije patriotizam. Primitivizam je primitivizam. Isto kao što građanska vrednost nije autošovinizam. I kad to shvatimo, da niti je Šešelj nacionalista, niti je Nataša Kandić građanska vrednost, nego da je to, su to dve obične bitange koje rade za pare, onda će ovo društvo dobije drugačije dimenzije. Onda ćemo moći da raspravljamo o svemu. A dokle god takvi likovi budu zauzimali poziciju, brate, kako možeš ti da kažeš, sutra neki stranac pita, jesi ti nacionalist ili pita mene? Ja kažem, da, jesam ponosan. Aha, pa vama je Vojislav Šešelj najjača figura. Ili nije bitno, kažeš, evo, ja sam građanista. Aha, Nataša Kandić. Brate, svako normalan će kaže, čekaj bre, ona je jedan čovjek koji mrzi pre podne sebe, popodne sebe i ceo svet. To je jedno zlo, brate. Da ti kažem još nešto, ja sam na ovim protestima ima jedan mnogo gorak utisak. Ovi Vučićevi koji su izlazili, vidi, kakvi god da su trozopci, kakvi god da su, ne znam, ovakvi ili onakvi, to su neke mučene manje više duše koje su tu zbog malo čara došle. Ali ja njima nisam video zlobu. Ovi građanisti koji su me napali, znači ti u očima tih ljudi vidiš da oni nemaju nikakvu dušu. Oni su 100%, znači do čepa, puni mržnje. I to ljudi moraju da znaju. Vidi, meni se desila još jedna stvar. Jedna devojka, žena, je u trenutku dok oni mene guraju, počela da viče, napada žene. Sve što ti misliš, u trenutku kad se priča o ovom femicidu, neko je mogao da krene na mene da bi zaštitio ženu, možda da me udari nečim, da me povredi, nebitno. A zato dođe moj brat Ilija sa kajišem i hopa cupa. Tako je. Tako je. Znači, oni kad pričaju o nasilju, vidi, otkud nasilje u ovom društvu? Zato što neko počne da sluđuje ljude. Zato što, znaš, pa izvini, igramo poker. Izgube ljudi kuće.
ubiju se, obese se, nikom ništa. Ali on tu te, kad ti kreneš da radiš kartu iz rukava, pa makar igrali u paklu cigare, tu mora da dođe do konflikta. Zašto neko laže, zašto neko vara. Zašto su oni nama dali nekakva pravila kao zakoni, kao, ne znam, jel, pravila, kao mi smo država, a onda ti i gledaš mi u oči i kradeš me, lažeš me, varaš me. I normalno je da će neko da odreaguje onda nasilno. Vidi, ja sam tu i u skupštini rekao, nažalost, pre nego što se ovo desilo, ova tragedija sa ovom decom i ovom omladinom, ja sam, znači ono kad je bio onaj napad na Košutnjaka, ako se sećaš, ja sam rekao, ljudi, vi ste uspostavili standarde komunikacije sa političkim neistomišljenicima. A to znači, ja sam tu i Brnabićki rekao, da to znači, tamo dan kad vi ostanete bez telohranitelja i kad ostanete bez blindirane limuzine, neko može potpuno mirne duše vas da uhvati u nekoj šumi, osmorica, i da vas mlate ovim bejzbol palicama ili štanglama, jer im se ne sviđa vaša politika, jer im se ne sviđa ono što ste radili. Jer vi kao premijer niste osudili takav čin. Nebitno, možda sam ja kreten, nije važno, ali sam ja bih neki narodni poslanik Kobajagi, koji formalno pravno ima ista prava kao i ona, koji na kraju kraja svaki drugi građanin države. Ti si bre Dejana Zlatanovića uhapsio ili rekao ko potpiše njega ubiše. Ove bitange su rekli bit ćeš ubijen i krenule da me peglaju, razumeš? Znači, nije bilo reakcije. Njih je tužilac pustio u roku od 15 minuta. I sad te pitan, kako građanin, šta građanin, običan građanin može da očekuje da ove države? Može, da. Nego da uzme stvar u svoje ruke i da počne da se brani, da počne da brani svoje egzistencijalno pravo. Šta, dođu mu izvršitelji. Znači, šta izvršitelji šta radi? I taj klip, snimio sam ga. Dakle, on tebi pošalje prazan papirić. Uručenje. Ne piše adresa na tom papiriću. Poštar dođe do vrata. Ako te ne zatekne, on to vraća u poštu, ti dobijaš samo obaveštenje da ti je bila neka pošta. Da. Odeš u poštu, kažeš, imam neku poštu, trebao sam da je primim. Kažeš, mi na ovom papiriću ne vidimo, je blanko papirić, samo znamo da neko pokuša uručenje. Dakle, on tebi to tri puta pokuša. Posle toga, lepi na ovaj, kako se zove, oglasnu tablu i ti si gotov. Znači, nemaš pravo na žalbu. Znači, i sad pazi, u takvim okolnostima, šta ćeš ti da uradiš? Kako ćeš da braniš svoju imovinu? Brate, i toljagom, i sekirom, i puškom. Jer nemaš alternativu. I bolje, ja ti garantujem, gomila ljudi u fazonu. Brate, bolje da poginem nego da živim ko paco. Ljudi će krenuti da se bore, znaš, ali to nisu Srbi. Srbi su miroljubiv narod. To su oni nama indukovali da ti moraš da pružiš otpor. Onda kad kažeš otpor, onda oni kažu, aha, nasilje. Prijatelju, pa gde je nasilje kad ja ne mogu da budem obavešten o tome da se vodi neki izvršni postupak protiv mene, da mogu da se žalim. Pa znaš šta to znači? To znači ako se utale poštar i izvršitelj, mogu ti uzmem sve na svetu. A, još ako je poštar, ne daj Bože, pijan i da može i sasvim slučajno da ti namesti problem. Ja to priznam sa ljudima. Znaš, ono, ti dolaziti, ne dolaziti, može... Ti ako ne otvoriš, ode to za 8 dana, na, što kažeš ti, na tablu i ti si završio svoju... To je pravo stažu, nemaš pravo više na žalbu. Da, bre. Znaš, i to je deo nefunkcionalnog sistema u kojem živimo. Znači, gde god zagrebeš, to je tako. I sad te pitam, šta čovek da radi? Kako da se brani protiv toga? Znaš, ne kaže nasilje, čovjek uzme pravdu u svoje ruke. Pa, kad ne daje država pravdu, mora čovjek da uzme u svoje ruke. I mora da se brani. To je bre osnovno, ono bre, prirodno pravo. I onda oni kao nasilje. Ono što je tu, da kažemo, isto jedna od situacija, čitam uporedo dok pričamo ovaj, komentare, naravno ljudi, lajkujte, podelite video, pozovite ljude da gledaju, znači ako neko gleda Vučića i ovo ne znam šta priča, pišite ovde ako je nešto zglavno rekao. Ja sam imao ideju kako su oni to najavili, da će to da bude, wow, to je za javnost, ovo, ono, ovo, tamo nešto priča. Dobro, tako čitam, je uvek, tako ono, uvek nešto, nešto potpuno nebitno. Znam samo da su trebali sutra, ne mogu sutra finale Zadruge, pa su menjali termin. Čudno, znam da Vučić gleda da bira da bude ono dok tamo ovaj, kreše ovu drugu, mislim, to je njemu prime time. Pita jedan ovaj gledalac, Greg, ja sam tu između ostalog i hteo da te pitam. Ja prisustvujem u činjeničnom stanju koje mi govori o tome da ti ljudi koji mi nude slobodu, navodno, od Vučića i od ovaj, tih kipa, pored toga što su tebe cenzurisali, to jest nisu ti dali da govoriš,
svakog ko slično misli kao ja i skeptičan je, što je sasvim zdravo, karakterišu kao stoku, kao idiota, kao sendvičara, kao plaćenika. Neko ko ti govori, ej, ajde da srušimo ovog da bi imao slobodu govora, oduzimati slobodu govora i pre nego što je postao šef toga da li će da odobri ili neće da odobri slobodu govora. I onda meni ti protesti nisu interesantni. Nisu mi interesantni u smislu zato što znam da među tim ljudima šetaju ljudi, ponovit ću, to sam rekao i u prošloj emisiji, šetaju ljudi koji su mene hteli da zaključavaju, koji su mene hteli da dozvu moje osnovne slobode. Ja to sebi ne mogu da dozvolim. Ne može moje biće to da dozvoli. Neko mi je rekao, Mario, ti si zlopamtilo. Ne, ja sam pamtilo. Znači, zlopamtilo mogu da budem samo ako je neko činio zlo. Njegova stvar što ga pamtiš po tome. Tako je. Znači, i onda ljudi pitaju, sad je postavio pitanje kao u fazonu, pita je Jerkovića šta on misli o tome da opozicija razvodnjava proteste, to jest da ih učini smešnim. Sad smo došli i do toga, pored toga što se meni to lično ne sviđa i ta ekipa koja to organizuje se meni ne sviđa, sad smo došli do situacije da oni sami sebi kopaju. Vidi, da ti kažem nešto. Ja sam rekao da ću ići na svaki protest, ići ću i na sledeći, bez obzira koga organizuje, jer je dobro i pozivaću ljude da dođu. Jer to vodi ka slabljenju Aleksandra Vučića, koji je trenutno primarni problem ove zemlje. Znači, šta je pozadina? Ako krenemo da ulazimo, izgubit ćemo se tome. Znači, evo ja ovim putem pozivam sve ljude, znači, drže širom otvorene oči, da ostave sve otvorene mogućnosti, koje možda iza svega toga, ali da dolaze. E sad vidi, ovo što ti kažeš, pa znaš ko je najveći tu problem napravio? I ko je te proteste uništio? Pa upravo N1 i gay-friendly organizacije. Jer su oni rekli da su to protesti prozapadne opozicije? Pa naravno da nisu. Pa naravno da nisu. I ako neko razvodnjava proteste, pa upravo to rade gazdi iz Vašingtona i Brisela, jer njima očigledno nije cilj da sruše Vučića, nego da ga oslabe, da ga malo prišafe, da bi on odradio posao koji mu je zadat. Jeste. Jer vidi, ja sam prvog dana rekao jednom lideru jedne parlamentarne političke stranke, da ga ne reklamiram ovde, rekao, brate, ajde da ostanemo ovde ispred vlade. Prvi put kad je bilo. Sa ovom količinom ljudi, mi smo završili posao. Znači, vidi da je neko hteo, prvi dan, i bre, ako hoćeš nešto, kako kažu, kad nešto hoćeš, nađeš način, kad nećeš, nađeš izgovor. Znači, prvi dan, vidi, brate, nastradala deca, ja se više, vidi, možda ti Aleksandre Vučiću, ti Ana Brnabić, niste vi pucali u tu decu, možda vi niste krivi, ali ste odgovorni. I mi se više, na način na koji vi brinete o nama, a osnovna funkcija države je da je bezbednost ljudi, je li tako? Znači, mi se više pored vas ne osjećamo bezbedno. Jednostavno, morate dodati da smo se taj prvi dan okupili ispred vlade i blokirali vladu do ostavke, to bi bila moralna i konkretna stvar. Problem je što neko ovde hoće da opšte narodno nezadovoljstvo, koje je podstaknuto brutalnim zločinom, brutalnim masakrom, da pretvori u svoje političke poene. I to jedne strane koju bi voleo da vidi umesto Aleksandra Vučića sutra. Naravno, baš zato što nismo stoka, baš zato što nismo glupi, zato što nismo idioti, mi to vidimo, ne ti ja, nego stotine hiljada ljudi to vide. I zbog toga će, nažalost, meni je žao, ali ja se bojim da će ovi protesti na kraju da propadnu. Ne čak ni zbog možda nekih ljudi iz opozicije, čak i ove prozapadne, nego zbog takvog pristupa problemu, zbog svojatanja, zbog proglašavanja žutog crvenim, što nije. Naravno, niko u tome neće da učestvuje. Da, to sa jedne strane, a s druge strane imamo, mislim, kažem, ja neću njih da miniram, znaš, nikada ja nisam minirao ničije, ni rad, ni bilo šta, ali prosto moramo da kažem ono što moje stvarno biće osjećaj, inače bih lagao. Tako je. Ali ono što isto interesantno jeste što ti ljudi koji organizuju, kažu da organizuju, da sam ja pročitao negde da oni su organizovali samo prvi, da nisu prijavljivali ove ostale proteste. Pazi, znaš što ne znam koliko je to tačno, ali ja sam to pročitao. Ja sam se ponudio da pomognem. Vidi, ja ću se ponudim da pomognem svakom koji protiv ovog režima. Da, da. Kao što ja sam na tim prvim protestima čak stajao igrom slučaja na 30 metara do ove Marinike.
Stajao sam ispred, jer je bila ideja, e, ajde, nek poslanici idu prvi, a ako krene frka, njih će policija teže da bije. Nije bre problem, ljudi, naravno, pa zato sam i hteo da budem poslanik. E sad vidi, u takvim okolnostima, vidi, oni jesu organizovali taj transparent, oni jesu preko društvenih mreža, a pogotovo preko svojih medija, najavili to kupnje, naprijed medijski su to propratili, ali, kako ti kažem, nisu tu ljudi izašli ni zbog Saše Jerkovića, ni zbog Marinike Tepić, ni zbog ne znam nija koga. Oni su izašli da iskažu svoj revolt. Dakle, opet imamo onu zamenu teza. Ne za, nego protiv. E sad, fora je što neki ljudi pokušavaju da se tu nametnu kao da, da su oni ti, na jedan perfidan način. Pogledaj, ti si video ove Kesića i ovog Ivanovića. Čekaj, prijatelj, ja te pitam nešto. Pa gde je normalno da dva komičara govore na mesečnicu tragedije? U najboljem slučaju, to je trebalo da bude održano, da održa neki pomen, možda crkveni, i to je trebalo da se završi u miru, nekom mimohodu, nekom paljenju sveća. Kaki komičari, pa šta on ti na nekog, oni šta pokušavaju malo dopipiti u teren da vide da smo mi potencijalna Ukrajina, da li mogu nekog od dvojice Zelenskih da nam uvale. Opet komičari, mislim. Čekajte, ljudi, na šta to liči? Oni skrnave i tu žrtve, te žrtve. Mislim, pazi, nisam neko ko je sklon teorijama zavere, ali, brate, znači, nemam bolji opis nego udar satanizma. Nemam bolji opis, jednostavno ti vidiš da ti ništa bre nije sveto, ni deca, ni žrtve, ništa, samo grabi, daj, daj da guram svoju agendu. Mislim, je strašno. Da, krenulo je sa onom, postavili su pitanje Brnabićki, Vučiću i Malom, šta je smiješno? A na kraju smo došli do toga da oni poziraju i fotografišu se i smeju. Teška demagogija. Tu sam Savu Manojlovića, koji je tamo bio glavna atrakcija. Gde se žene fotografišu sa njim i to je napravljen video kao gledaj, svi se fotkaju sa Savom. Da, s druge strane, oni se smeše, fotkaju se. Jedna slika mi je totalno ostala u glavi. Marinika i Ivan Ivanović se smeše, a iza stoji zbunjeni sin ove poginule Stanike. Ne, vidi, to su ljudi koji su spremni da zarad vlasti urade sve. Zarad novca čak, mislim, pasi, vlast nije njihova vlast, znači je. I to je meni, ne znam šta bih rekao, jednostavno negde želim da mislim da tako nešto može majka da rodi. Eto, samo ću da ti kažem. Mislim, to jednostavno, znaš, evo je ovo tvoje misije, znači, ajde postanemo svesni da takvi ljudi postoje. I da je zapravo naš neka borba koju, evo ja lično vodim, je, ajde da takve ljude stavimo tamo gde im je mesto. To su margine društva. To su margine društva. Znači, vidi, po svaku cenu, žrtvujući sve, gazeći preko svega. Sim. Gledam, hoću da ispratimo ovo i da imam šta se... Šta se dešava, kaže, sad jasno da ćemo imati Brnabićka ponudila, ona nudi ostavku, 100 puta je ponudila za 3 dana. Ali evo ga, Vučić sada priča, kaže, neću goniti Savkovića, kaže predsjednik Srbije. Bravo, ovo je čovjek što kažu da je nosio lutku, kaže, neće da ga goni. Baš ti hvala. Deci do 16 godina po 10.000 dinara. I šta vi hoćete? Vi hoćete da rušite Vučića, on daje pare. I kad je bila korona po 5.000, po 100 evra, pa po 5.000, sad 10.000 dinara. Pa ti mladi ljudi, čoveče, da nema Vučića, pa to, gde bi oni bili? U Nemačkoj radili, bre. Kakva legenda je 10.000 dinara da slučajno odeš u prodavnicu i ja da se samo pitam da li ti što viču bravo Vučiću da li aplaudiraju i ljube bankomat kad dižu pare sa njega. Ima i toga. Ima. Ima i toga. Da kaže doći će do povećanja plata, prosim sad najavljaju. Ja ne znam, ovo je trebao da bude najavljeno kao istorijski govor, povećanje zarade, dobit će i medicinari, kaže... Što ja kažem, kad će da se zna da u Srbiji se nešto promenilo? Evo, sad ću ti kažem, izvinjam. Pa ništa nije rekao čoveče, ja sam mislio, prelazne vlade neće biti. Da, pa dobro, toga se naravno, ovo što sam ja sad pomenuo, tako, toga se najviše plašio, logično, dobro. Ali vidi, ti kaži jednu stvar. Znaš, kad će državi da bude dobro? Kad u nedelju uveče budu proglašeni rezultati nekog budućeg predsednika, kad ujutru u 8 sati pogledaš vesti i vidiš breaking news, hapšenja, prvih 1000 hapšenja. I prvih nedelju dana budeš gledao na svim televizijama hapšenja, hapšenja i hapšenja.
političara, lekara, izvršitelja, sudija, tužilaca, političara, predsednika opštine. Dakle, ta ćeš znati da je ova država krenula. Dokle god se to ne desi, i to pazi, to mora od 8 sati ujutru da krene, samo to da se emituje uživo, hapšenje, ne znam, jednog, drugog, trećeg, redom, da bi ljudi povratili bre poverenje u zdrav razum i u pravdu. Evo kaže ovo što je Ana rekla, to znači da idemo na ubrzano raspuštanje skupštine jer postoje rokovi. Kaže, ona podnosi ostavku u skupštini, kao predsjednik imam obavezu da ponudim mandat nekom drugom da formira vladu Srbije. Kad se konstatuje da ne postoji većina u skupštini, ako ne bude postojala, moguće da neko drugi napravi većinu. A ako se ispostavi, kaže da to ipak nije moguće. Ako Brnabić podnese ostavku, SNS neće hteti novi mandat. Ukoliko se to dogodi, kad istekne mjesec dana, ostaju nam ustavni rokovi. Ja sad ne znam, oni čas podnosi, čas ne podnosi ostavku. Ti si tamo u skupštini, imaš neke sigurno ljude koji imaju neke informacije. Teško da imam neke informacije s obzirom da sam ja nezavisan. Pa znam da si sam, ali opet u ovoj suštini nešto možeš da čuješ. Da ti kažem nešto, šta mogu da čujem. Neki moj utisak je da se Vučić plaši izbora, da mu se tresu noge od izbora. Jer on ako izgubi 5%, on će psihički da... Ali da se opoziciji tresu noge još više nego njemu. Znaš. Drugo, vidi, ajde sad da posmatram ovakvu situaciju. Kažu neki da je on težak par milijardi. Pa ti stvarno misliš da će neko da te pusti da odeš sa par milijardi nečega, a da nisi završio posao do kraja? Ako mene pitaš, ja da sam na Vučićevom mjestu, ukoliko je to tačno, ajde da budem kao ozbiljan, jer nisam uvirio novčanik, šta je idealno? Imaš 30% parlamenta, opozicija si, i imaš 2, 3, 5 milijardi evra i sve medije. Vidi, ti si car. Ti si car. Ti i dalje upravljaš ovom državom na mnogo konformniji način nego što to sad radiš. A sad pitam, da će njegove gazde da puste tako nešto nekome? Ajde se zapitamo, kao pitanje broj 1. Dakle, majstore, ne možeš da odeš dok nisi završio posao. Ne možeš da vratiš pare, ali tako? Kako ti ide u mafijoškim krugovima? Uzao si pare. Ne možeš da vratiš pare. Moraš završiš posao. Jednostavno, ja bih volao da se dese izbori, ja bih volao da se neke stvari promene u ovoj zemlji, ali bojim se da od toga u ovom momentu nema ništa. Da je ovo zapravo poruka koja je potrebna da se pošalje, kao šta je bilo Miševi, ja se vas ne plašim, evo, ponuđena ostavka i tako dalje. Da je to igra opet propagande, zapravo da se suštinski ništa neće promeniti. U nekom najgorem scenariju ja bih tu mogao da vidim Dragana Đilasa kao novog premijera. S obzirom na to da je prva najistaknutija osoba ovih protesta zapravo njegova prva, to je desna ruka, ali tako, Marinika Tepić. Ne bih rekao da je najistaknutija, ali ona je mnogo izviždana i nije ona smela se pojavlja. Ona, medijski najistaknutija. Medijski, ako računamo da su mediji N1 i N1. Dobro, ide ona i na RTS. Nikog oni ne delegiraju drugog, sem nje. Jeste. Recimo, takav scenarijo me ne bi iznenadio, jer pretpostavljam da i ovaj drugi ima što šta da vrati gazdama, da odradi deo posla. Tako da, pazim, na osnovu svega, što ovako sa strane gledajno može da se zaključi, kao krajenju instancu bi mogao da pretpostavim da će da bude prepakivanje vlade bez izbora. Jer znaš što je to opasno? To je opasno onog trenutka kad, gledajte, SNS je zapravo veliki G17+, to je jedna interesna grupa. Koja je ideologija SNS? Evo, pitaj bilo koga, zašto se to SNS zalaže? Ne postoji ideologija. Ući u SNS znači biti blizu kazana koji se zove opet budžet, opet neki posao, opet neke kombinacije i tu neki ljudi jedu, neki ljudi čekaju da dođu na red. I oni sad manje ili više strpljivo čekaju. Međutim, vidi, u ovom trenutku kada oni vide da je taj kazan prazan i da se vidi dno lonca, tu više nema izvolite, trudnice preko reda, kako ste komšija, onda kreće grabež. Onog trenutka kada SNS bude pokazao da pada, u tom trenutku, zato verujem da se oni povukaju iz SNS-a, nastaće unutar stranke haos.
Jer vidi, prijatelju, vidi, ne čekam ja džabe 10 godina ili 5 godina da dođem na red, da uzem ja svoju kašiku masti iz kazana. A vidi, ostalo je još jako malo u tom kazanu. Mora se grebe sa njega, vidimo mu dno. I tu će nastati rasulo kod njih. I toga moramo da budemo svesni. I to je kraj SNS-a. Da li on to sme da sebi dozvoli, da li on sebi sme da dozvoli takav scenariju, da li sme da dozvoli sebi da ode sa vlasti, to su već neka mnogo interesantna pitanja. Jer vidi, on se zaduži u negativnom smislu mnogim ljudima. Ne samo poslovnim, nego i onim s druge strane zakona. Šta kažeš, znači ti u suštini misliš da će ovi protesti sad u subotu što idu nastaviti da se preko leta? Ne, što ne. Ja mislim da će protesti, sam... vidi. Ja sam možda u onoj moji objavi, možda to je bio moj lični utisak na licu mesta, dakle, kada videlo sam na kameri, ja sam rekao, moj utisak je da ovde nema ni 30% od onih ljudi koji su dolazili prvi put, da je to možda 50%, sad, znači, kažem, možda sam ja napravio neku omašku, ali svakako je manje ljudi bilo na posljednim protestima. U prilog tome je upravo izjava da su to protesti prozapadne opozicije, dakle, to je već jedan deo, Iki Tepić, Draganu Đilasu i prozapadne opoziciji, to je jedna stvar. Druga stvar, idu odmori. Ljudi vide, što je možda još važnije, da se ništa konkretno ne dešava, da nema konkretne ideje, šta sad ti hoćeš tim da uradiš. Ajde, jedan dan ćemo da šetamo gore-dole, drugi dan ćemo šetamo levo-desno, treći dan ćemo da idemo u krug, četvrti ćemo puštamo, ne znam, da ispisujemo neke poruke. Znaš, sad kao izmišljamo nešto, čekaj bre, ljudi, nismo mi došli ovde da se vrtimo u krug ili da idemo gore-dole, mi smo ovde došli da se neke stvari završe. I mi, drugo, ovi zahtevi su prilično, kažem, ja podržavam proteste, da me neko jedan pogrešno shvati, ali ja bih mnogo drugačije formulisao. Kao što sam rekao, znači formiranje ekspertske vlade je jedna jedina stvar. Raspisivanje izbora opozicije u jednu kolonu, ekspertska vlada koja će da pripremi, znači neće biti politička, nego tehnička, koja bi zapravo pripremila državu za regularne izbore. Zašto to niko nije delegirao? Znači, zašto niko nije delegirao? Sve je to zapravo iz ovog ugla dobrim delom očigledno režija nekoga. Ne mislim ja da je cela opozicija loša, ne mislim ja... Da, daleko od toga. Daleko od toga, čak ni ova prozapadna, ne mislim da su svi ljudi tu loši. Ja ne mislim, da. Ali da se jednostavno, da će ti protiv drugi idu i da leto. Sad je smanjio juče raspust, ili tako. Sad će ljudi krenuti da se bave decom, odmorima. S jedne strane vide da ti protesti ne daju rezultate, obeshrabruju se. I to je zapravo, pazi Mario, to je najopasnija stvar koja možda nam se desi. Evo, i sad s ovog mesta po milijarditi put i ponovo ću svaki put da uputim. Ljudi, najopasnije je da se razočaramo. Najopasnije je da se demorališemo. Znači, šta god se dešava, moramo da budemo prisutni, moramo da držimo oči otvorene i moramo da budemo spremni da je neko možda uspeo da nas nasanka. Ali to ne znači da treba da se demorališemo i da ne treba da dođemo na sledeći protest. Kažem ti, nažalost, mislim da će ovo da se polako spušta i da od te priče, nažalost, neće da bude ništa osim malo poremećaja u Vučićevom rejtingu. Tipo ono što si rekao, da ga poguraju, da on odrade ono što je obećao. Vidi, vrlo jednostavno. I šta mu šta mu je zadatak? Vidi, ovo s Kosovom je prilično sfiniširano, on tu ima još nekoliko stavki koje mora da sprovede, po mom mišljenju, i mislim da će morati da uvede sankcije Rusije. Mislim da je to sad ključna stvar. Nešto će neko da ima, ne znam ja, kakve velike posledice u Rusiji zbog sankcije koje će Srbiji da uvede. Da, ali u tom nekom, da, ali vidi, realno Zapad gubi, kažem Zapad, pričam to su ova ukrajinska vojska. Vidi šta se dešava sa Bahmutom, šta se dešava sa Hersonom. Šta se dešava, pišu po Twitteru, ovi što imaju ukrajinske zastave, kaže došli do Moskva. Dobro. Ukrajinci. Kako da ne? Svašta pričaš. Dobro. Mislim, objektivno, da, pasti. Da. Dobro. Bah, propaganda radi svoje, ali ajde sad da pričamo ozbiljno. Dakle, oni gube rat i oni negde moraju da kompenzuju priču. Idu i u Americi izbori. Dakle, oni moraju da kažu, evo, mi smo uspješno izvršili pritisak i na Srbiju i ona je uvela sankcije Rusima. Znači, to je sad unutrašnja politika Zapada, da se pokaže njihov uspeh. I mislim da će ono ići na pritisak ka Vučiću da on upravo prizna, odnosno da uvede sankcije Rusiji. Pa posle godinu i po dana, godinu i po dana otprilike, da će sada da popusti i da kažemo, da to odradi. Pazi, ovo su
su moje gledišta sa pozicije nekog koji ima jako malu količinu informacija. Razmišljam, da. Ali to je nešto što je po meni realno. Znači, ti si... A to pretri... onda mi smo totalni, onda zapad tu nemaš, da? Ne, mi smo totalna kolonija. Da. Jer vidi, aj to da se razumije, znači, ja jesam bio u Rusiji. Mislim, pratio sam Božu na lečenju u Rusiju, mislim. Sve to stoji. Ali, ja nisam proruska opcija, ja sam prosrpska opcija. Zašto smatram da su Rusi pozitivni za Srbiju? Pa iz jednog jednostavnog razloga. Rusi su ti zbog kojih Zapad i dalje ima respekta prema nama. Kada bi se ruska priča potpuno povukla iz Srbije, oni bi nas zgazili kao buba švabu. I toga moramo da budemo svesni. Oni još koliko toliko imaju obzira prema nekim stvarima u Srbiji. Evo gledaj Hrvatsku, baš pričao sa jednom doktorkom, kaže, majkom, kako ove Hrvate Zapad voli, oni mogu bez problema da kao idu rade Nemačka, Švedska, levo desno. Preko, ne, obrnuto. Oni imaju više respekta prema Srbiji, jer kad bi oni, kad mi sad ušli u Evropsku uniju, pa znaš šta bi se desilo? I ovo malo ljudi koji znaju nešto da rade, bi momentalno otišli da rade u Evropsku uniju, to se konkretno desilo Rumuniji. Znaš za tu priču? O, dobro, Rumunija je gotova, prazna. Sa lekarima, evo, slučajno tu priču znam. Znači, oni su u jednom trenutku, kad su ušli u Evropsku uniju, svi lekari zbog uslova rada, zbog korupcije, svega ovog što se nama dešava, su zapalili u zapadnu Evropu. I Rumunija je ostala bukvalno, znači ono kao nije bilo lekari. Što onda oni urade? Onda oni uzmu kredit od Evropske unije i podignu, to je bilo pre recimo koliko, 10-12 godina, podignu plate lekarima na 3000 evra. Znači, to je sad kao da su im plate 6000 evra lekaru opšte prakse. Međutim, ti ljudi koji su tamo otišli, koji su odveli porodice, ustalili neki život, sada se vraćaju u Rumuniju zbog možda i 1000-2000 evra veće plate, niko se skoro nije vratio. I šta im se onda desilo? Onda su počeli da uvoze lekare iz drugih zemalja, najviše iz Egipta. I dobili su lekare Egipćane. A te pitam, je, znaš koliko u Egiptu traje medicina? Koliko traje medicinski fakultet? Ne. Šta misliš? 2 godine. 2 godine. A ja vidiš potrebno. Bravo, 2 godine. I dobiješ taj kvalitet. Ali to je egipatska medicina. Dobiješ egipatsku medicinu. Koliko Kleopatra imala bre? Nevjerojatno i bolju. Pa da. A ti kažem, znači ono. A mi imamo Indijce. Tako je. Ali sad kad si spomenuo Evropsku uniju, je li moguće da mi još imamo ljude koji se lože na tu priču? Znaš, ajde, prošlo je stvarno neko vreme. Imamo, dostupne su nam informacije od preko. Vidimo da tamo bre ništa živo ne funkcioniše. Šta funkcioniš u toj Evropskoj uniji? Vidite, Evropska unija, znači, ko je baštinio, sad pričamo o vrednostnom sistemu, ko je baštinio ljudska prava? Mogu da kažem, slušaj, Evropska unija vidi ljudska prava. Sa koronom su nestala sva ljudska prava. Znači, osim ako nisi homoseksualac, ako nećeš da se ženiš sa istim polom, ti nemaš šta da tražiš u Evropskoj uniji. Šta ti oni to nude? Koje su to prava? Vidio si šta je bilo za, znači, prinudne vakcinacije, zatvaranje ljudi, hapšenja, prebijanja, šta god hoćeš. Znači, nema P od ljudskih prava. I sad, zašto bi ti išao negde? Ok, kaže, kreći će ekonomija. Pa vidiš šta se sad s njihovom ekonomijom dešava. Znači, evro je u ozbiljnoj inflaciji. Pogledaj Euribor. Znaš, kada kažu kao nema inflacije. Pogledaj koliko je Euribor skočio. 50% za godinu dana. 50% inflacija, pa pogledaj nekretnine, pogledaj sve, cene kako su skočile, kaže sve je poskupilo, pa nije se poskupilo, pare su pojeftinile, to je inflacija. Vidio si, znaš dokle je Evropa mogla tako da funkcioniše? Dok je živjela na jeftinom energentu iz Rusije. Jer tebi, znaš, ljudi to ne shvatio, kaže gorivo, gas, pa nije gas samo grejanje. U ovoj hemijskoj olovci ti imaš stavku koja se zove energija. Jer neko je morao da istopi ovo gvožđe nekom energijom da bi napravio hemijsku olovku. Dakle, ti u ceni bukvalno čačkalice imaš cenu energenta. To je sad poskupelo i Evropska unija se ruši. Drugo, pričali smo o tehnologiji. Danas imaš Kinu. Kinu koja ima neuporedivo bolju tehnologiju nego Zapad. Znači, Zapad je klinički mrtva. Mrtva priča. To je jedan našminkani leš koji je na aparatima na infuziji koji je na onim na veštačkima, veštački se održava u komi i to je to. Stare nacije, originalni evropska kinarod ne postoje, kultura odlazi. Znači, šta je ostalo od Evrope, ljudi? Aj se ne lažemo.
ostale su babi i dede od 80 godina, gomila što jedni, što drugi, što treće rase, islama, pakistanci, da. Nemaš šta ti od Evrope ostalo. Znači, oni su, trudeći se da održe taj svoj ekonomski rast po svaku cenu, zapravo sad došli u jedan čor sokak i kada vidi, više ne možeš da izvlačiš ovaj suvu drenovinu. To je gotova priča. Znači, Evropa je gotova priča. Evropske, čak, pazi, čak možda nisu ni evropske vrednosti gotova priča. Evropske vrednosti kao ideja mogu da postoje, ali ne više u Evropi. Jer Evropa, prvo, Evropa više, Evropu više ne čine Evropljani i ono što su bila nekada evropske vrednosti, njih više u Evropi nema. Toga moramo da budemo svesni. Prema da. Tome, to je apsurd, to je, mislim... Da, ali meni se svidelo, eto, na tim protestima između ostalog, što nisam video da se vijori zastave Evropske unije, ali sam video sada sa ovog novog da se neki fotkali sa zastavama Evropske unije. E, znaš ti, na drugim protestima bilo je 5 zastava Srbije. Znaš kojih je donio? Ko? Nema nazad iz Srbije. I znaš šta je tražio njedan? Ajde, kaže, molim vas, pustite te zastave da možda se vidi masa. Tako, prijatelju, srpska zastava se spušta kad te neko pogodi i kada izdahneš poslednji udah vazduha u životu. Tako da, sve ti je to jasno. Da, ali kažem ti, nema te evropske, nema da su ljudi samo inicijativno poneli zastavu Evropske unije da se vijori kao što je bilo možda 90-ih ili ovono toga. Nema, jer Evropska unija je ovde završila priču koju neće moći da izgura ni Vučić pod pritiskom, ni Marinika. Ta neka zdrava, konzervativna, tako ću da kažem, aj reću konzervativna, jer kažem, ti si ono dobro rekao, kad kažeš da si nacionalista, to odmah pomisle Šešelj, znaš, daleko što uopšte bilo. Nije tačno, ali kažemo konzervativne strane jačaju u Evropi. Tako je. Tradicionalne vrednosti. Tradicionalne vrednosti jačaju svuda gde mogu da jačaju, to je čak i u SAD-u. Tako je. Znači, ja otvoreno kažem da pričam, mi treba sutra, kada padne ova duboka država i kada ode Biden i kada odu Clintonovi oni, kada dođe neki Trump, DeSantis, Rand Paul, odmah sa Amerikancima da se dogovaram. Tako je. Odmah bre sa Amerima da se dogovaram. Tako je. Isto kao sa Rusima. Tako je. Odmah sa njima da rešavamo situaciju, odmah bre ako treba, evo vam u Srbiji i ruska baza i američka baza. Mm-hmm. Razumeš? A s ovima naravno ne možeš, ovim ljudima su ruke krvave do lakata, u Bidenu i ekipi. I svuda je to u porastu, a ovde se najviše ističu kod nas, i to smo rekli pre intervjua, kod njih, kod tih Soroševih, zapadnih, drugosrbijanske te ekipe, kod njih nema podela. Ili makar za sada nema. Dok kod konzervativne ekipe uvek ima neka frka, uvek ima neko je ovaj ovakav, ovaj ovakav, ovaj onakav. A ovi se za sada drže zajedno. Mada sam namirisao, ja vidim i ljudi su namirisali da oni sad polako žele da istisnu iz priče Jeremićevu stranku. Da, Miki Aleksića ja imam taj utisak. Advokata i, ovog, kako se zove, Gajića. Gajića, vidi, da ti kažem, da, Ivanu Parlić, recimo. Da, Ivana Parlić koja je otvoreno pričala. A Parlić razbija. I Miki je okej, i Gajić je okej, ali taj Jeremić im kvari imidž, po meni, mislim. S Huntero Bidenom si, bleje, on na kreku, brate, s njim se dopisuješ, što ne možeš. Vidi. To ne smeš sebi dozvoliš. Ti kažem nešto. Jebi ga. To je, tako je, kako je, ljudi mi upravo i da se predomisle. Ali ovi likovi su okej. Okay. Yes. Neću grešim dušu. Yes, i yes. Miki piči harmoniku, svira, yes, video sam, yes, klip, yes. Roka. Ivana se bori protiv, za onu decu. Ona žena priča otvoreno svemu. Yes. Gajić. I odmah ću ti reći, pa ja sa njom i sa, ne znam, Čutom, mnogim stvarima, imam najtešnju saradnju, jer vidimo da ta žena hoće se bori, čoveče. Ta žena ima neke principe, da ta žena, znaš, ona ne kalkuliše. I nije ona jedina, vidi, čak i u DS-u ima ljudi koji su, odnosno žena, koji stvarno imaju čiste stavove, koji stvarno imaju iskrene motive i ljubav prema zemlji. Ja ti garantujem da u DS-u postoje veći nacionalisti nego u nekim strankama koje sebe deklarišu kao pronacionalističke, odnosno prosrpske. Garantujem ti. Znači, ja sam u razgovoru s ljudima osjetio, znači, po njihovim stavima, po ono što oni govore, čak i ja. Tako da, znači, nije, nažalost, nisu stvari crno-bele, ali evo, sad si pomenuo tradicionalne vrednosti. Ono što je, o čemu svi pričamo zadnjih mjesec dana, to je ova tragedija. Vidi se jednu stvar.
normalno je da trebaš da se vratiš na tradicionalne vrednosti. Prva stvar, evo ja sam to istog dana kad se tragedija desila, između ostalog tražio u Skupštini, da se vrate tradicionalni zakoni po kojima su roditelji mogli da tradicionalno vaspitavaju svoju decu, po kojima su učitelji, nastavnici mogli da budu oni tradicionalni nastavnici i učitelji. Znači da ne budu samo džakovi za udaranje, a da roditelji budu bankomati. I to je vraćanje tradicionalnim stvarima. Ti si sad pod pričom, pod nekim plaštom, bore protiv nasilja u porodici, zapravo ukinuo mogućnost i ukinuo autoritet i roditeljima i nastavnicima. Pritom, da se odmah ogradim, dakle, ovo što ne mislim da decu treba tući, maltretirati, zlostavljati, ali da mora da postoji nekakav respekt. Pazi, sad je otprilike, ako vikneš na dete po ovim novim propisima, dakle, imaš situaciju da je i to zlostavljaš, sad to je psihičko zlostavljanje. Mislim, katastrofa. Tako da, kada pričamo o vraćanju tradicionalnih vrednosti, i to se podrazumeva. Dakle, daj bre roditeljima da budu roditelji kao što su bili tvoji moji čali, kjer. Jesu te lupili nekada? Čale nije, keva mahala kajšem, da. Je ti falilo nešto? Šta mi fali, bre? Mene su mlatili ko vole. I šta mi fali? Mene vaspitačice, bre, pa šta su mi, bre, radili vaspitačice, zašto sam klempa? Vukle me, bre, čoveče, znaš, svi se drže za ruke, mene vaspitačica drže za uvoj, kao idemo. I, jel ti fali nešto u životu? Šta mi fali, bre? Ne. Vidi, oni kažu oružje krivo. Kako bre oružje, majstore? Pa ti si 90. godina mogao lakše da kupiš kašikaru nego u paklu cigareta. I, jel bilo ovakvih stvari? Automatska puška bila 50 maraka, ja se sećam. Mogu se kupiš za svakom ćošku. Ovo se nije dešavalo. Ovo se nije dešavalo. Čekaj, onda bi stvarno trebalo, ne znam ko je to bio rekao, da li bi rekao Ružić, zapadne vrednosti. Znaš, mislim, ako ćemo da pogledamo gde se sve to masovno dešava svaki dan, svakog vikenda, to je u SAD-u. Ali vidi još jedan absurd. To su demokratske države gde su masovno. Još jedan absurd. Ja sam gledao statistiku, tražio sam ovaj da mi dostave. Službenim oružjem se u Srbiji izvrši 7 puta više ubistava nego civilnim. I šta sad to znači? Znači, ako ukinemo oružje policiji i vojsci, da će Srbija biti 7 puta bezbednije mesto za život. Ćemo to da uradimo, ako je to logika. Da, da. Drugo, postavite jedno pitanje, evo, ajde da pričamo samo o činjenicama. Vidio si ovog ubicu iz Mladenovca, koliko je dugo policija jurila? 9 sati. Vidi, digli se helikopterske jedinice, sve što ova država ima. 9 sati, ne možeš da uhvatiš jednog ludaka. I da ga taksista nije prijavio, pitanje šta bi se desilo. I da se on nije predao. I da se on nije predao. I da nije masakr počeo noću. Šta misliš da je počeo u 11 popodne? U 11 prepodne. Koliko bi ljudi nastradalo? I sad ti meni hoćeš da kažeš da, a znamo da je Srbija puna migranata, znamo da je policija kod tih migranata pronalazila oružje iz zastavine proizvodnje. I sad, šta sad? Sad ćemo da razoružamo kompletno ljude, sad ćemo da uzmemo kompletno oružje i šta tamo u nekom pograničnom delu prema Mađarskoj, kad čoveku upadnu tri migranta u kuće, on ima tri male devojčice, čerke i suprugu, šta da radi? Da čeka policiju 9 sati, u najboljem slučaju, da dođe da mu pomogne, ako uspe da ih pozove. I ti još jednu stvar moraš da znaš. Znači, lopovi, kad tipuju, oni se uvijek raspituju da li postoji oružje u toj kući. I obično takve kuće izbjegavaju, pričamo o legalnom oružju. Jer vidi, tu postoji rizik da povuče, da možda i lopov u afektu, u samoodbrani, izvrši ubistvo. A on ne što ide. Mu ne ide u prilog. Što mu ne ide. Kaže, daj, jeftinije mi da idem tamo gde nema oružja. Tako da, oružje kao pojava, dakle, nije nešto što utiče na ovaj smanjenje nasilja u društvu. Vidi još jednu stvar. Vidi, taj mali. Ajde sad da vratimo film. Kaže, uzeo očev pištolj. Pazi, ja sad otvaram nešto, rizikujući da ne mnogi ispliju, ali ja govorim ono što zaista mislim, pa šta im Bog da. Vidi, taj mali ima sigurno telefon od 1000 evra, iPhone. Otac, to što jeste, majka, to što jeste. Pa šta ti misliš, da on taj telefon nije mogu da proda za 500 evra i da kupi taj isti pištolj od onog istog dilera droge u školskom dvorištu za tih istih 500 evra. Na crno. Dakle, ljudi, ajde se ne lažemo, ne ubija pištolj. Ubija stanje svesti. To je stanje svesti o kojem mi treba da pričamo. Razumeš, da je to dete imalo autoritet prema profesoru. Znaš, ti kažeš, ti imaš sva moguća prava, ti zaslužuješ. Pa gde su, bre, klinio tvoje obaveze?
Ja imam devojčicu koja ima 15 godina. Pa znam kakve, s kojim se ja bez stvarima suočam. Pa nemoj ovo, pa zašto ono, pa koliko se priča. Ali ona živi u tom okruženju, u tom miljeu koji je jednostavno takav. Znači ti možda pričaš do sutra, da se trudiš. Znači, ali ako ona ima idola tamo nekog koji je glavna faca, ne znam šta radi u školi. Mislim, znaš, drugo, nasi. I se tu kod ti sa decom? Si komar. Da. Pa pobiješ se sa drugarom, posle pola sata igrate futbol, najbolji ste bre drugari. Znači, a ovde, čim dete pipne drugo dete, ju odma, nasilje, odma sve. Znaš, postoji nešto zove prirodno i normalno. A čim izađeš iz tih prirodnih normalnih okvira, ti dolaziš u ekstrem, koji rađa novi ekstrem. Tako da, ekstremno zaštićivanje, evo pođe od toga. Koja su deca najbolešljivija? Pa ona koje su roditelji najviše sklanjali od prašinoce, koje su najzdravija, pa upravo ona deca koja su se čeličila. Znači, ej, samo vrati stvari na prirodno podešavanje. I sve će da se vrati na normalu. Samo vrati stare, normalne zakone koji su vladali 50 godina ovom zemljom. I sve će se vratiti, bre, u to isto stanje. Mislim, znaš? Ali apropo toga, evo sad kad si to rekao, gledao sam juče, počeo sam gledam, i ovaj kažem ljudima, Woody Allena ne možeš da gledaš dok ne pređeš neku godinu, 30. Ne, znači, on te smara, on ti je ono najgori. A posle toga, samo u suštini njega gledaš. Genijalno. Da, i pustim neki film gde je on kao navodno 73. Stavljen u kapsulu i probudili ga 2173. I ono dolazi tamo i kaže kao šta ćeš da jedeš, kaže on kao musli, i nemam pojma šta, povrće, ovo ono, kaže, što pričaš, kaže, to za pre 100 godina proglašeno za najnezdraviju hranu. Kaže, crveno meso, slanina, mast. Kaže, to je, razumeš, to su te neke, kod nas se menja sve. Naši babi i dede, čoveče, oni su preživjeli do stote. Zašto ne vratimo normu da je normalnost imati 8 dece? Tako je. Kao što su imali moja baba, deda, svi su imali po 7, 6, 7 braća i sestara. I onda odjednom opne 2. Evo nas sad opne 1. Nije na 1, to je na pola. Na pola. Ako ti žene imate 1, imate tako pola dete. Znaš, te neke, tako brzo je to, tako brzo se to promenilo. Komfort. Jako brzo se to promenilo. I onda dobiješ i to dvoje koji imaju to jedno dete koje slavi noć veštica, koje, razumeš, ono, je potpuno indoktrinisano, gleda crtače u Americi, iz Amerike gde, i Britanije, gde im priča Pepa Prase kako je u redu da budeš i žensko ako si muško i muško ako si žensko, gde se predstavljate transrodne vrednosti, a ti decu to ne možeš da kontrolišeš, jer prosto oni imaju telefon, imaju sve. U suštini, ono, stvarno čovek mora da se baš potrudi. Treba biti hrabar, imati dete u ovo doba. Stvarno vidi, treba. Znaš ti što je to problem, recimo? Ti sad otiš, izgradiš dete. Ajde, lupiš ga. Vaspitno po guzi. Malo dete, 5 godina. Kako ćeš nam objasniš, ne treba da gura šteker u prstu šteker. Kako ćeš mu objasniš? Moraš da mu pokažeš šta je bol. Mora, jednostavno, ne funkcioniš u neke stvari. Aj se ne lažemo. Vidi, ja moju čerku, nisam imao potrebe da mlatim. Ali, veruj mi, igrom slučaja da sam imao i te kako bi radio i kajiš i prutić. Ali, hoću ti kažem ovo, ti kad imaš situaciju kad trebaš da kazniš dete, i sad nije problem to što ćeš ti, ako ga kazniš, a on ode u vrtić onako ljuto, besno, pa kaže, vaspitačici mene tata tuko. Što ćeš ti da odeš 3 meseca u pritvor. Kad se vratiš, ili ćeš da vratiš autoritet, ili ćeš da izgubiš dete. A šta ti se na kraju dešava? Na kraju socijalna služba, koja ne da je korumpirana, ne da je tu tek kriminal. To ljudi malo znaju. Ja ću uskoro otvoriti isto par pitanja vezano za službu za socijalni rad, da vidiš kakvi se tamo kriminalne radnje sve dešavaju. Od toga kad dođe baba koja nema naslednike, kako se tu klepaju stanovi i sve ostalo preko trgovine decom. Dakle, dolaziš u situaciju da praktično možeš da ostaneš bez deteta, da te proglase nasilnim, nesavjesnim roditeljem i da ostaneš bez deteta. I ne samo što ćeš da ostaneš bez deteta, nego možeš da budeš u situaciji da to tvoje dete bude prodato, odnosno
dato na usvajanje negde u inostranstvu. I to pazi sad ovo. Nekome ko po zakonima i propisima svoje države ne ispunjava kriterijume za usvajanje deteta. Znači, pogledaj šta, znači, u takvim okolnostima ti kažeš bolje da ćutim, da se ne zameram sa detetom, kakvo je, takvo je, daj... Da izguramo. Da izguramo, pa šta Bog, da, neki tu pored mene, pa makar i besno, makar i bezobrazno, makar i bahato. Znaš, i to negde vezuje roditeljima mogućnost da budu roditelji na tradicionalni način. Mislim, znaš, okej, okay, pazi da se razumemo, ponavljam, ti imaš stvarno ludaka koji maltretiraju decu. Ti ljude treba, što se mene tiče, zatvoriti doživotno. Ali, znači, zna se šta je bre neka normala. Odrasli smo, živeli smo. Daj samo da se vratimo na ono staro, da napravimo korak unazad, da kažemo, ljudi, ovi zakoni su stvarno katastrofa. Šta bre, čale mene pogleda, bre, ja se odmah mir. Tako je. Mir. Ma dovoljno da znaš da možda te lupa. A ovo kad znaš da ne sme, ti teraš inati. Aha, aha, aha. Ali to je to, evo kad su se dotakli tih zapadnih vrednosti koje se ne nameću samo nama, nameću se svakoj zemlji. Jeste. Ali sve veće je i pobuna protiv tih vrednosti. Znaš, nije više Slovačka to što je bila, Češka, pazi, Poljska jedna, koja ne postoji veća mržnja između prema jednoj i drugoj zemlji nego od Rusije od strane Poljaka. Mm-hmm. Ali ti Poljaci odbijaju sve zapadne agendaške priče, znači LGBT, kod njih nema parade. Dobro, to je zbog katoličke crkve. Pa dobro, ali evo zbog pravoslavne crkve, evo zbog... Ne, ti si potpuno u pravu, vidi. Znači oni nemaju LGBT, mm-hmm. oni odbijaju zelene te agende. Odbijaju sve moguće što nameće Brisel ili Davos ili bilo koja organizacija, oni to odbijaju, šta više, možda čak i više nego Rusi. Mm-hmm. Možda čak i više nego Rusi, jer oni nemaju svoje proizvode. Rusi su imali svoje proizvode koje daju svom stanovništvu. Oni nemaju, oni imaju sa zapada i neće. Čovječe, neće. I oni, cijela ta istočna Mađari, Europa, Mađari, aha. Bugari, Rumuni, Hrvati, kažem ti neki, ajde, kao u Evropskoj uniji su. Neće. Tako. Švaba popizdeo. Tako. Neće ni Švaba, Kolanđani popizdeo. Vidi, ti kažem, Rusi kao Rusi. Ali Rusija je postala, svesno i nesvesno, ona je stala zapravo ovim ratom u Ukrajini u odbranu tradicionalnih vrednosti. I to su milijarde ljudi to prepoznaju. Znači, ne zato što vole Rusiju kao Rusiju, nego je vide kao, ili Putina kao Putina, nego ih vide kao poslednju liniju odbrane upravo od toga što nam dolazi iz globalističkih centara moći. Da, da. Pazi, gledaj. Ti kao neko koji je u skupštini, kao narodni poslanik, znaš, ovo sad što načinjem, ovu temu, te teme su bile do pre godinu i po dana tabu. Sve ono što spomeneš vezano za decu, za trgovinu decom, za zelenu agendu, sve to je bilo teorija zavere. Sad smo nestašici teorije zavere, a? Pokazale se. Ja pokrećem ovu teoriju zavere, to je teorija ravnog sunca. Aha. Znači, nije zemlja ravna, nego sunce ravno. Znaš, ali to su već krajnosti. Ali ozbiljne priče, evo, pričao sam, rekao sam na početku tebi pred emisiju, CNN je pukao. CNN je u zadnje dve godine izbacio nekdo oko 20 lažnih vesti. Teorija zavere. Znači od toga, da su Rusi pomogli Trumpu da dobije izbore 2016. Druga, COVID histerija. Treće, u 6. januara 2021. na Kapitolu poubijeni policajci, nije istina. Onda imamo Kyle Rittenhouse, on je klinac od 18 godina, što je oružjem, zato što je imao oružje, uspeo da se odbrani od dva silovatelja koji su pucali po komšiluku iz Antifa. Ne, znaš koji treba da bude politički program kojem ću ja da pružim podršku? Kao drugi amandman u Americi. Oružje da se, prodavnice oružje, legalno oružje, za sve. A vidi, upravo ta količina dugih cevi u Americi jeste garant demokratije. Jeste garant demokratije. Znaš, daj bre, oružje svi, pa svi naši su imali kunda 2, 3, 4. Jeste, i koliko je bilo ubista, pa puška što ovaj reče visela na svakom zidu, svake one kuće od blata. I koje je dete ubilo drugo dete tom puškom? Mislim, vidi, ti kažem, generalno, ja sam to rekao i ponovit ću još jednu puta. Mi danas u Srbiji imamo jako malo novinara.
evo ti si novinar. Ti zoveš ali nisam, mene. Ali više nisam, ko što ti nisi političar, ja nisam novinar. Pa dobro, da. Domaćin, da, i ti si poslanik, ali nisi političar, a ja nisam novinar. Ali vidi, ti radiš novinarski posao. I vidi o čemu se ovde radi. Ti puštaš da se čuje jedna i druga strana. Ti imaš zapravo na sceni gomilu propagandista. To nisu novinari. Oni koriste istinu. Znaš kako oni to urade? Oni sad recimo puštaju, to je recimo bio ranije B92. I sad si ti zaista jedno vreme, bar do na B92 ono ranije, ili jedno vreme na N1, mogu da čuješ prave vesti, prave informacije. Zbog čega? Da bi oni nabili kredibilitet kod ljudi. Da. A onda krenu da troše taj kredibilitet u smislu plasiranja propagande. To ti isto kao ovaj, sa Volkswagenom. Kad su napravili bubu, buba mogla traje 50 godina. Pogledaj sad Golf 7 ili 8. Mogu traju 5 godina, kvare se isto koji sve ostalo. Ali taj mit je zapravo ono što kasnije prode i što ti donosi dodatni profit. Tako zapravo radi i CNN, odnosno N1. Evo, ja se nadam da sam, eto, ovim, bar malo, ovim performansom uspeo, bar malo da oslikam ljudima. Jer, znaš, ti kad nekom pričaš, kaže, vidi, ljudi su sad skloni da ne veruju, što je dobro. Ali kad vidiš, brate, jedan kroz jedan, to nije montaža, da vidiš da oni poslaniku zavrću ruku, nije bitno što sam to ja, mislim, vidi. Razumem. Znači, bitno je da se oslika princip funkcionisanja. Znači, ti narodnom poslaniku, kao novinar, zavrćeš ruku, zato što ti je prišao i pitao da li mogu da vas nešto pitam. Znači, to ti je onda jasna, to ti je, znaš, to je jednostavno jasna poruka, jedan kroz jedan, ko je taj N1. I to je, znaš, jako je sad teško, ljudi su zbunjeni, gledaju jedne, slušaju druge, vidi, to će vratno iza mene da počne priča, ovaj, da li radim za DB, da li radim nema za... Nema brige, ja perem ovde biografije. E, da ti kažem sad nešto, i na to pitanje, mislim, moram da kažem ljudima, ovaj, to me često pitaju, kaže, ubacit će ti, kaže, nekog iz državne bezbednosti u tu tvoju organizaciju, nema nas iz Srbije. Rekao, ljudi, pa 30% ljudi koji čine organizaciju su bivši pripadnici bezbednostnih službi, što vojske, što policije, što ovaj, službe državne bezbednosti. Evo sad ću ti kažem konkretno, general državne bezbednosti, s kojim ja sarađujem, zadnje što smo sarađivali, čovek je, znači, vajar i napravio je spomenik generalu Deliću koji planiramo da postavimo na Kalemegdanu u jednom trenutku. Evo, znači, ja pouzdano tvrdim da evo ja u mom pokretu imam ljude iz državne bezbednosti koji su duše penzionisani. I šta je problem u tome? Ovo jedna služba, uvek služba. Nema tu izlaska. Ali čekaj ljudi, pa državna bezbednost, vidi, je nešto što u državu, šta je u samom nazivu? Državna bezbednost. Nešto što treba ovu državu da učini bezbednom. I to nije problem. Problem je kad se tebi u državnu bezbednost ubacite se strani agenti. To je problem. Dokle god ova država, dokle god ovu državu, dokle god ova država ima dobru policiju, poštenu policiju i dobru vojsku i tu tajnu policiju koja treba te štiti, mi smo bezbedni. Postajemo nebezbedni kad te službe oslabe. I onda ti sve ide nizbrdo. Tako da, kažem, ovaj, eto ti odgovor odmah na pitanje ovaj, udba ili ne udba. Da, dakle, da. Ja se zalažem da srpska državna bezbednost bude što jača, ako me neko pita. Srpska, prosrpska, patriotska. Pa gledaj, kad smo već kod službi i kod toga, ovaj, kažu, priča se po medijima, Ukrajinci odbijaju da kažu da je on njihov šef službe koji je tamo pričao kako voli da ubija civile. Kaže, viknu, ubi. Stigneš da pratiš tu neku spoljnu politiku? Pogotovo kad reču Rusiji van sankcija ili ne sankcija. Kako ti gledaš uopšte na taj rat u Ukrajini? Pa isto kao što je bilo na prostoru bivše Jugoslavije. Dakle, neko copy-paste. Copy-paste. Dakle, to nije rat Ukrajinaca i Rusa. To je rat Zapada, prvenstveno Amerike, koji u tom ratu koristi kao vrh noža zapravo Ukrajince, a kao oštricu koji naravno tupi i tekako Evropu. Dakle, tu su Evropa i Ukrajina gurnuti u stvari kao žrtva globalističkog točka koji treba da pokuša da oslabi Rusiju i opet dolazimo do toga zbog čega Rusija, pa zbog resursa koje Rusija postoji. Pa Bajkalsko jezero je 20%, samo jedno jezero u Rusiji, znači Bajkalsko je 20% pijaće vode na planeti Zemlji. Sve ti jasno. Pa evo ovo što ovaj, stavljaju kao prave mini hidroelektrane, pa to nema veze sa energetikom.
To ljudi ne shvataju. Znači, ljudi misli kao vidi, kao prave mini hidroelektrane, to je da se vlasi ne sete. Šta je pojenta? Ti uzmeš izvor, kaptiraš ga, gurneš reku u cevi. Zašto reka u cevi? Pa zbog toga da ti ne bi mogao sa strane da imaš pristup toj reci. Sutra će neka kompanija da dođe, da otkupite mini hidroelektrane sa sve, kao što su već neki rekli, privatnim zemljištem koje podrazumeva tok reke. Reka je u cevima, ti ne smeš da dođeš da probušiš tu cev, zapravo neko ti uzima pijaću vodu. To je poenta. Ti kad ti, neku, kad ti moraš da platiš pijaću vodu, ako ja držim sve izvore ili 90% izvora pijaće vode ovoj zemlji, pa ti imaš da radiš sve što ti ja kažem. U protivnom, nema vode, nema života. Evo, probaj jedan dan da ne piješ vodu. Da vidiš koliko možda izdržiš. Struja, možda živiš ceo život bez struje, bez vode. Pokušaj, pokušaj. Sjeti se kad ti nestane voda u kući. Ko je to haos? Da. Znaš, a neko pokušava da nam uzme, da nam privatizuje pijaću vodu. I evo, nema nazad iza Srbije pokret, na čim sam ja sa čelu posle generala Delića. Znači, mi se zalažemo za nacionalizaciju svih prirodnih resursa. Dakle, voda. Ne može voda da bude ničije privatno vlasništvo. Voda je jednako život. Vazduh, čist vazduh. Ne možeš ti da imaš tapiju na čist vazduh u smislu da nam ovaj, zagađuješ loženjem blata i sličnim glupostima. Da spaljuješ otpad iz Evrope da bi uzeo neku proviziju. Jednostavno ne možeš. Znači, prirodni resursi ove zemlje čine ovu zemlju. Pa vidi, evo sad kao pokreću u priču kao hoće da privatizuju nacionalne parkove Srbija šume, Srbija vode. Pa što još ostaje? Da se proglasi MUP AD i Vojska Srbije DO, je li tako? Ali kaže Brnabić kao to nije, kao to nećemo, kao to nije uopšte to ideja. Vidi, ako kao povlače to iz saglasanja. Ako nekome takva svinjarija može da padne na pamet, to je sasvim dovoljno. Da. Pazi, nekome ko vodi ovu zemlju, ko sebe predstavlja kao neko ko voli ovu zemlju, čak i što vodi, da voli ovu zemlju i ovaj narod, i da kaže treba privatizovati život. Život treba da postane, tvoj moj život, život tvoj i moje dece treba da postane privatna svojina neke kompanije. Pa pomisao takva je već dovoljna da taj čovek treba da ode u ludnicu, a ne da bude na čelu države. Šta kažu gledaci? Ne, ovaj, gledam ovaj, šta na Novoj ovaj, objavljuju ovaj, na Informer. Ja otvorim Novu i Informer i onda ima dva sveta. Aha. Naš, i onda imaš propagandu s jedne strane i propagandu ovaj, sa druge strane. Da. Jel misliš da će, evo sad su isplivali informacije da je CIA u suštini znala ovaj, prošle godine, ne znam koliko meseci pre napada na Severni tok, da će ovaj Ukrajinci to izvesti. Jel misliš da je to promenilo, da kažemo, tu neku globalnu priču, da je prepolovilo taj globalizam koji je bio, da kažemo, u trenutku COVID-a jedinstven, vrlo jedinstven. Znaš, bilo je onako. Slagali su se po tom pitanju svi. I Putin, da. I da, Angela. Interesantno. Međutim, vidi, uništenje Severnog toka je zapravo atak na Evropu. Dakle, to je fizički prekid mogućnosti za snabdevanje jeftinim energentima i to je nešto što je nono Evropi, jer Evropa je mogla takođe da cinculira pred zapadnim globalizmom. Da kaže, čekaj, imamo pritisak kod ljudi, moramo malo da popustimo, znači mogli su da igraju. Oni su na taj način njima praktično ocekli svaku mogućnost i teoretskog razmatranja mogućnosti za popuštanje sankcija. Evropa i te kako ima interese, pa cela Evropa živi kako živi zadnjih 30 godina zahvaljujući jeftinim energentima iz Rusije. Ne zbog velike pameti ili vrednoće. Na ovaj način ti si jednostavno tu mogućnost teoretski ukinuo. I to je naravno uradila globalna sila protiv i evropskih naroda. I njihovog standarda, i njihovog, i njihove egzistencije u krajnjem slučaju. Tako da to je apsolutno jednim udarcem dve muve. Da. Tu nemam dilema. Jel postoji uopšte u Srbiji ideja neke naše nove države koja bi bila drugačija od ove i svih prethodnih, u kojoj bismo svi bili slobodni, u kojoj bi smo svi bili
prihvaćeni kao konzervativni i imali neku budućnost. Znaš šta, ovaj, kad sam svojeno sa generalom Delićem razgovarao o budućnosti i tako, i on je to vreme bio i bolestan i tako, pa eto, kao, naš, pričamo, malo maštamo. I onda dođeš jedne ideje, znaš, kažeš, jednog dana ovaj zapad, odnosno kad kažem zapad, ne mislim na narod, na zapad, drugo, mislim prvenstveno na taj globalizam, on će krenuti da puca. I zapravo ta čizma tog globalizma koja nama stoji za vratom već zadnjih 30 godina će popustiti. I to je zapravo trenutak koji mi moramo da dočekamo spremni. To je trenutak kada kad se ta jedna pukotina otvori, da ti imaš klin koji ćeš da zabodeš u tu stenu u kojoj ćeš moći da udaraš kako bi se ta stena tog globalizma raspala baš što se tiče Srbije. Dakle, cilj pokreta Nema nazad, iza je Srbija, je da dočeka takvo vreme, da dočeka takav trenutak, da ne budemo nespremni kada se dogodi popuštanje tih lanaca sa zapada. E, to je suština cele priče. Pa šta, nisam ja ludak, ja znam da ova priča neće moći pod ovakvim okolnostima nikada da bude na kakvoj ključnoj funkciji. Ali je ideja, hajde da se okupljamo, hajde da ideja preživi upravo ovo čemu ti pričaš i da u trenutku kad se desi, na sreću ili na žalost, taj trenutak izgleda sve bliži i bliži. I meni je krivo što, evo, organizacija nije dovoljno spremna, recimo u ovom trenutku, preto ljudi su me zvali, kažu, ajde, kaže da preuzmi proteste. Preko vidi, ja nemam dovoljno snažnu organizaciju koja može da preuzme proteste. A kamoli organizaciju koja može da preuzme u prvom tom udaru funkcionisanje države. I zapravo najbitnije u tom trenutku da se ne skrene na stranputicu, nego da se upravo održi ta priča, dakle, da snage koje su konzervativne, koje su patriotske, mogu da preuzmu taj prvi udar države i da ga usmere u pravcu u kome ti govoriš. E, to je zapravo i ideja postojanja ovog pokreta, ne da se dođe na vlast. Mislim, pod ovakvim okolnostima čekaj da dođeš na vlast pod dirigentskom palicom Hila ili Bajdena, pa ne možeš da uradiš ništa. Možda probaš i da dobiješ metak u čelo. Ali očuvanje ideje, identiteta, vraćanje nade da nešto može da se desi, to je zapravo suština. Znači, vraćanje vere u ljude da ne mora sve da bude isto. To je suština cele priče. Znači, evo, išao se ja ponašam kao poslanik. Potpuno je standardno. Pa ljudi, ne mora da bude poslanik neko sa kravatom ko bocka na ćevapu u Skupštini Srbije i drži neke prazne govore. Evo, može drugačije. Čisto da se ljudima, znači, kako ti kažem, možda meni, vratno mi je ovo poslednji mandat, ali nema veze. Nek se ljudima vrati vera da nešto može da bude drugačije. I vidi, ja sam potpuno mirna srca i zadovoljan u ovoj cijeloj priči. Kaže, Bojan, kaže šta kažu gledalci, Mario, ali problem neki postoji, pa kaže, vrati šta pišu ljudi. Slušaj, Bojan, ti si vjerovatno prvi put ovde. Ko zna šta ti gledaš? U suštini, nisi ti ovde na ovom kanalu. Tako da, pred krajem emisije idu pitanja gledalaca i odgovori. Tako da, budi malo strpljiv, sine, legendice. Budi bre jak, stisni bre to što zapiši, imaš zapiši. U tangama, bato, stisni to, zapiši i zapamti. Realno, ako, da si ovde znao bi u suštini. Pozdrav naravno za sve koji su tu. Like, share, podelite, subscribeujte se na kanal. Mi nastavljamo sa razgovorom. Mislio sam stvarno da će nešto da se desi večeras. Ništa se tu nije desilo. Tresla se gora, rodio se miš. Ni približno. Stvarno ono da kažem komedija, ali onda bi mi po tome što ti pričaš trebali da radimo ono što naš narod, a i mi sami sa našim narodom zajedno najmanje znamo, a to je da budemo strpljivi. Istina. I da čekamo, da sačekamo pravi trenutak na globalnom nivou kada bi nešto moglo da se promeni zvanično na bolje. Odnosno da se zove poremeće na svetskoj političkoj sceni, da dođe do promene odnosa, odnosno do rušenja postojećeg svetskog poretka, i to je šansa, pazi, ne samo za Srbiju, za sve male teritorije, za sve male narode. Dakle, to je vraćanje, kao što sam malo pre rekao, ajmo da se vratimo korak unazad kada su u pitanju zakoni o deci i porodici, odnosno nasilju. Da se vratimo na ono tradicionalno. Tako će ovo biti, nadam se, mogućnost da se mi vratimo na one stare, dobre, tradicionalne vrednosti koje su
dakle, u kraju dali rezultate, ako ništa drugo. Znači, nije se stanovništvo smanjivalo, nego se povećavalo. Nije se, pardon, teritorija smanjivala, nego se povećavala. Postali smo jači, a ne slabiji. I kao pojedinci, i kao nacija. Dakle, ajde se vratimo korak nazad, kažem, ljudi, ovo je bila stramputica, ovo je bio ćor sokak, hajmo dva koraka nazad i da nastavimo tamo gde smo, gde radili. To je poenta. Sad mi je palo na pamet, vezano za te proteste, vraćamo se. Bunkero si, nema tu, ja nisam ni pripremao ništa, prosto čuli smo se telefonom, ti znaš da si došao, u suštini. A ja znam da pričam sa nekim s kim stvarno nema potrebe da se spremamo uopšte za razgovor, jer imamo takve situacije kakve jesu. Znači, ti kažeš ono da to neće moći da istraje preko leta, otprilike. To je tvoja neka procena. Ja mislim da mogu da budu, evo vidit ćeš sljedeće proteste. Dakle, vidi, meni je mnogo žao zbog toga. Slažem se. Nek su čak i pro-zapadni, brate, ali nek urade nešto. Nek otvore put. Nek, tako je. Da. Ja se samo bojim da ova priča nije projektovana da napravi promenu, nego da napravi trešanje kaveza. Da. Da. Svi ide u tom pravcu. Čekaj, bre, pa ajde, zašto se ne okupimo? Evo, bila su recimo ideje da se ode, znači, ne na ovu vladu u Nemanjini, nego vladu na Novom Beogradu, jer tu je praktično skoncentrisana sva moć ministarstva. Da se opkoli i da se tu stoji. Do kraja. Pa rekli su ti, nećemo kući. Tako je. I šta onda bude? I šta se onda desi? Pa odu na Novo S. Pa, pazi da se smenjujemo, da se tu postave šatori, da se tu napri... Vidi, mislim sad, meni je, kažem ti krivo, ja kasnim jednu godinu dana sa ovom organizacijom. Ja sebe živ pojedoh, jer mi je krivo. Jer sad, da imamo ono što će biti za godinu dana, veruj mi, znači, to bi izgledalo potpuno drugačije. Potpuno drugačije. Dakle, opkoli se lepo kompletna vlada, znači, ne u Nemanjenom, ponavljam, nego na Novom Beogradu, kod Siva, tu onda nek ljudi dolaze, nek se smenjujemo, nek donose piće, pite, kiflice tim ljudima koji čekaju, nek im daju podršku, nek se tu čak čuje, nek se tu čuju govor, nek tu ljudi govore. Bitno je blokirati. Ok, nisi blokirao ovaj autoput, nisi blokirao međunarodnu saobraćajnicu, ali si blokirao rad institucija, vlade, koja zapravo ne radi, koja je već iznutra blokirana. I to je nešto što bi dovelo do i te kakvih promjena. Da vidimo da li bi neko smeo na taj narod da krene. Pričate o policiji. Znaš ti koliko je nezadovoljstvo među samim policajcima. Ne pričamo o šefovima. Pričamo o onim normalnim, častnim ljudima koji imaju isti problem i sa izvršiteljem, i sa lekarom, i sa učiteljicom, i sa vrtićem. Dakle, koji žive na potpuno identičan način kao što živimo ti ja. Ti ljudi, njima je do ovde. Ti ljudi nisu spremni da pređu neku liniju. Da se slažem, oni se boje za to neko parče hleba koje dobiju na taj način. Dobiju taj neki minimalac za posao koji rade, zato nisu ni obučeni. Da oni, znači oni se plaše, znači, to ljudi ne znaju. Vidiš i kako su reagovali policajci naši. Jeste, ali vidi, ja imam dosta i policajaca bivših koji su mlađi, su penzionisani sa 40 godina, mislim. Znači mi kažu, znaš šta, Jerkoviću, možda shvatiš, mi ne znamo da radimo ništa drugo sem ovog posla. I možda shvatiš kod tih ljudi postoji, jer oni su tako i obučeni. Oni su jednostavno, znaš, ono, naučeni tako da razmišljaju. Kod njih postoji ogroman strah. Ako ostanu bez tog posla, neće imati čime da hrane decu. To nije istina, oni meni kažu. Mi tek sad vidimo, pazi, mnogi od njih su otkrenuli u neke svoje biznise, u neke stvari kao penzioneri. Ali, znaš, to je jednostavno percepcija tih ljudi koji su se odlučili za taj poziv. Ali oni imaju svoju granicu. To više nije slobina policija koja je bila indoktrinirana ideološki, ne znam, za socijalizam ili komunizam. Ovo su ljudi koji rade svoj posao i pitanje je koliko su sretni zbog toga na način na koji ga rade. Znaš, mislim, ja imam nekad, znaš, ono, znaš, policajac kad mora da mi se, recimo, stoji kod skupštine i sad, znaš, ono, mora stoji mirno, pa ti onako krajičkom oka ti se javi kao dobar dan. Jer on ljudi prepoznaju da se boriš za neke normalne stvari. Znači, to je isto naš narod. Pazi, policija je u funkciji, dakle, onoga što se zove održavanje reda i mira, znači naše bezbednosti, a ne zloupotrebe koju radi zapravo ova vlast. I oni osjećaju da su oni zloupotrebljeni. Ali jednostavno, kako ti kažem, pitanje je trenutka kada će oni da se prelome. Tako da,
mnogo je ova priča trulija nego što se nama čini, i jedna i druga, i mi smo kao narod, kao pojedinci, kao građani, pogotovo dužni, kad bi mi znali koliko smo jaki, kako beše ono, dovoljno je da ustanemo i njihova igra je završena, ali bukvalno. A komunalni milicajci? To su tvoji arch enemies, komunalni milicajci, to je u suštini, to je kreacija, ali tako, isto srpske napredne ove stranke u tom broju, makar da kažemo. Sad čujem po Beogradu imaju neki beli, neki ovi, neki oni. Ja viđam samo ono oko Sokolovo, to je isto komunalna milica, tako. Ne viđam ih da šetuju, viđao sam ih za vreme korone kada su išli kažnjavali ljude zato što ne nose maske u zatvorenom prostoru. To je bio moj prvi susret sa njima. Pa sam im ja pokazao gde su vrata da izađu iz Maksija. I poslušali su me. Ali ljudi, obični, da kažem, ajde, neobični, obični, u suštini imaju dosta problema sa njima. To su ljudi koji, ja kažem, to su ljudi mahom koji nisu mogli da postanu policajci, pa su postali komunalni milicajci. Pokušen, i sada leče plus svoje komplekse, ne razumeš tu na tom mestu gde jesu. Ti sa njima imaš neke sporove sa njima otvorene, u sudske nemaš, ali zato imaš materijal na TikToku. Pa da. Dobro, pazi, ti kažem, nisu te tužili ili nešto pokrenuli? Ne, pa, njih... ne, pa pazi, ti kažem, vidi, evo, imao sam i sa sudijama. Ja sam ušao u sud, isto tako, i pitao da li je zabranjeno snimanje. Ne znam si to video. Pa ne, ušao sam u treći osnovni sud sa telefonom i rekao, dobar dan, da li je ovde zabranjeno snimanje? Kaže, jeste. Dobro, onda me uhapsite. Pa kaže, nećemo. Čekajte. Jel piše na vratima zabranjeno snimanje i potpis predsednika suda? Znači, ako je zabranjeno, vi ste dužni da me sad kaznite zbog toga, jer radim nešto protivzakonito. U suprotnom, predsednik suda krši zakon i on mora da odgovara. Znači, ne može nikom ništa. Odnosno, može. A to da znači da više nemamo državu. Znači, vidi, ako piše predsednik suda kao neko ko deli pravdu, stavi ovako, zalepi na vrata, zabranjeno snimanje. Je li tako? Ja kao građanin nisam se pozvao na imunitet, se razumem, nikad se neću pozvati, osim u slučaju da moram nekog drugog da zaštitim, pa da je to razlog, odmah da se razumemo. Dakle, ja snijem i kažem, evo, gospodo, napišite mi kaznu, privedite me, kaznite me, neću, ja hoću da snimam. Pa nije u redu, pa opono. Ne. Morate sad da me kaznite, ako sam prekršio zakon. Jer, ili sam prekršio ja zakon, ili predsednik suda. I ili on, ili ja, moramo da odgovaramo zbog kršenja zakona. Ili, kao što vam ti rekao, postoji treća mogućnost, da bude nikom ništa. I u tom slučaju ne postoji država. I znaš šta se desilo? Još nešto znam. Znači, ja sve ovo što radim, što snimam. Dakle, svakom od tih rukovodilaca dam priliku da me prime mimo kamere i da objasne taj događaj. Jer, jednostavno, kako ti kažem, vidi, evo sad ću to da ti ispričam. Recimo, ja sam pre nego što sam otišao u treći sud, otišao u prekršajni sud. Ovo je u Beogradu. I ista priča, rekao, dobar dan, zabranjeno snimanje, kaže mi ovaj čuvar, kaže, vidi, kaže, mora da se pita predsednica suda. I ja onako, rekao, nema problema, idemo kod predsednice suda. Dobar dan, predsednice suda, je li dozvoljeno snimanje? Kaže, ne, jeste. Kaže, po propisu iz Visokog saveta sudstva, mora da se dobije moje odobrenje. Kaže, imate ga potpuno. Evo, kaže, nek uzme ovaj iz obezbeđenja, kaže, mile, uzmi, snimaj čoveka ako treba. I sad, vidi, kako takvu ženu ti sada pustiš, recimo, na TikTok ili je osudiš za bilo šta? Znači, svako ko je imao bilo kakav problem, uključujući i tu komunalnu policiju, je dobio mogućnost nakon što je snimak bio napravljen, da sedne, da pogleda snimak i da kaže, jao, mi se izvinjamo, ovo je bila greška, nećemo više. A vidit ćeš, znaš koliko materijala imam? Recimo, imam materijal, kad sam otišao da razgovaram, zapravo da podnesem ovom načelniku parking servisa, zapravo u jednom trenutku, pošto i tu imam koliko hoćeš stvari, da ga pitam, da ga zamolim recimo, za sastanak, da obrazloži neke stvari, sretnem čoveka u invalidskim kolicima bez nogu. I čovjek kaže, meni su ladno odneli auto, kaže, sa dvoje male dece, noć, kiša. Kaže, znate vi, Jerkoviću, šta je za mene ivičnjak?
nepremostiva barijera. I sad, onda ti shvatiš zapravo čoveku koji u invalidskim kolicima, kad pritom auto ima duple komande, auto ima nalepnicu za parking. Kaže, meni su u auto dokumenta, lekovi. Šta ću ja s dvoje dece? Noć, kiša. Znači, i kaže, ja sam došao da razgovaram sa direktorom parking servisa. Ako postoji takav propis, da mora da se menja, nemojte da mi odnesete auto, stavite mi onu, kaže, on sad čovjek daje rješenje, kaže, stavite mi one lisice na točkove. Kad vidite da je ovaj invalid u pitanju. Pa ako se ispostavi da nisam invalid, kaznite mi, oduzmite mi auto, šta god hoćete radite, ali omogućite mi da baš s tom decom uđem u nepokretan auto, da pristupim svojim lekovima, da deca ne kisnu, da ja mogu da vas pozovem, da sačekam ako treba i sat vremena, ali staviti čoveka koji je invalid u sred neke ne dođe bez kola, isto kao da ste ga izvrnuli iz invalidske kolice, da ste mu bacili invalidska kolica. Dakle, to su strašne stvari. I sad taj direktor parking servisa tog čoveka 8 dana, koliko ja znam, nije hteo da primi, nego ga je ponižavao da piše svaki dan neku izjavu preko sekretarice tamo neke, na nekom klaviru koji stoji u holu. Ja taj snimak imam i to će da se vidi. Znaš, ali, kažem ti, ja sam posle tog, svega što se desilo, otišao, podneo zahtev da me primi direktor parking servisa, da popričamo o tome, da vidimo, ok, pazi, greške se dešavaju, možda je on stvarno čovjek, ne zna, kaže, stvarno je ludačka procedura, ajde promenimo. Nikom ništa. Ima i takvih slučajeva, da se razumemo. Ali u ovom trenutku, kada on kaže, boli me briga za invalida, boli me briga za dete, boli me briga što mi ti kao narodni poslanik dolaziš da razgovaramo o problemu, da potražimo rešenje. Prijatelju, pa znaš šta, ti si za mene neprijatelj ove države. Znači, ne protivnik, neprijatelj. Identično onim nacistima 41. Identično. I tako moraš i da prođeš jednog dana. Sa ozbiljnom robijom. Znaš, on mi sad, recimo, spočitavio i kaže, a, kaže, ti si revanšista, ti bi to da hapsiš. Rekao, da, ja bi da hapsim. Ne da hapsim, da oduzimam imovinu, dakle, do trećeg kolena, da ih ostavljam bez igde ičega, znači da ih potpuno sukinu, maltene sva građanska prava. Pa kaže, ti hoćeš revanšizam. Pa ni ljudi revanšizam. Pa nisu ovi SNS-ovci danas toliko hrabri, toliko bahati da su hrabri. Nisu oni hrabri, nisu kukavice. Pričaš o komunalnim policajcima. Pa nisu oni hrabri, oni su kukavice. Ali su oni videli od onih žutih da im se ništa nije desilo. I zato su bahati. I ako ove danas budemo pustili da se tako provuku, bez kazne, sledeći koji dođu, Mario, bićeš, da. To je gotovo. Pazi, to je gotovo. I mi ovde moramo, znači, oni moraju da shvate, da moraju da stradaju zbog ove države. Kad kažem stvarno, ne mislim fizički, neće njih niko da ubije. Da se to razumemo. Znači, to ne idemo do tih granica. Ali da trebaju da dobiju 10, 20, 30 godina robije bez pomilovanja, da moraju da im se sva imovina koju su pokrali zapleni, da ono što su oštili državu, da mora da se namiri iz njihove imovine. Pa pazi, ti imaš recimo apsurd, na primjer, da sudija u ovoj zemlji nema ličnu odgovornost za presudu. Jeste znao za to? Da, to je strašno. Čekaj, bre, čovječe, pa gde neko možda nema ličnu odgovornost? Primaš platu, a nemaš odgovornost. Aha. Primaš platu, nemaš odgovornost i doživotno možda radiš taj posao. To faraoni, bre, nisu imali u Egiptu. I onda ti možeš, kako si ustao, da doneseš presudu. Presudu, jesno. I da te i vidi, znaš zašto je to opasno? Ti si proglasio gomilu tih sudija, da kažem da su svi loše, se razumemo, i tu normalnih ljudi. Čak mislim da većina možda i jeste normalna. Ali ti si proglasio nekoga za doživotnog, nesmenjivog, nepogrešivog. I sad vidi ovo, sutra se promeni, recimo, zakon. I krenemo zakon o nacionalizaciji, recimo, dobara, za zakon o oduzimanju imovine stečeno političkim mafijaštvom. I taj sudija mrtav vladan uzme zakon, neće sudi po njemu. On sudi na osnovu slobodnog sudijskog uverenja. I čemu onda služi zakon? Znači, zakon sam po sebi ne proizvodi pravno dejstvo dok se donese presuda. A sudije su te koje trebaju da donesu presudu. I sad ako si ti napravljen u kastu sudija, koji su nečije službe tamo, strane naravno, koje će da sude ne po zakonu, nego po slobodnom sudijskom uverenju, što takođe postoji. Znači, meni, čekaj, donao presudu. Šta piše u presudi? Na osnovu slobodnog, ovo sad citiram, na osnovu slobodnog sudijskog uverenja da je stranka mogla pretpostaviti. Pa sad, Mario, ti ja pričam. I sad ti možeš da budeš osuđen na osnovu ubeđenja sudije koji te gleda i procenjuje, jer si ti mogao da pretpostaviš da sam ja, recimo, spreman na
da sam, rušenje ustavnog poretka. Ti možda odgovoraš zbog toga, jer neko ima utisak. Pazi, to su takve, postoje pravosnažne presude. I sad, u takvim okolnostima, dakle, ne može da bude niko da nema lične odgovornosti. Zato ti kažem, prvi dan kada dođe normalna vlast, 1000 hapšenja u direktnom prenosu, 50 sudija, 50 advokata, 50 izvršitelja, 50 lekara, 50 političara, 50 menadžera, 50 milionera ove zemlje. Mora da se gleda kako se hapsi i odvode. Bez toga nema dove zemlje ništa. I nek se buni ko hoće, mislim, ljudi, kaže nasilje. Kako bre nasilje? Pravda. Mora ova zemlja mora se počne se ceni pravda. I mora da se ceni ono što se dogovori. A zakon je dogovor između države i građana. I zakon, ako se ne poštuje od strane države, šta se dešava? Nikom ništa. Ako se ne poštuje od strane građana, građan ima konsekvencu. Pa to nije prevara. Jer to nije zloupotreba. Jer to nije nasilje. E pa to nasilje, sad pazi, to nisu institucije. To su institucije koje su zapravo oduzete od građana ove zemlje. Oni su nama oteli institucije. Zauzeli su. I institucije moramo da vratimo. I institucije policije, i institucije pravosuđa i što je najbitnije, institucije državne bezbednosti, koja treba da se bavi državnim činovnicima, sudijama. Dakle, ta državna bezbednost treba da monitoriše rad sudija, njihovu imovinu i kad vidi da je problem, i te kako da reaguju. I te kako da reaguju. Na tome nek se ljuti kogod hoće, nek kaže Jerković hoće stvarati policijsku državu. Neke stvari jednostavno znaju se kako rade hiljadama godina. Nema alternative. A šta još treba, šta još po tebi bi trebalo da se u korenu, mislim to nije koren, to je već korov, saseče? Izborni sistem. Izborni sistem. Ili, pazi, i o tome sam pričao. Ti imaš da trenutno izborni sistem, neko priča svako funkcioniš. On funkcioniš tako što mi glasamo za neke partije po nekoj simpatiji, po nekom, na osnovu nekog spota, nekog manekena, ovoga, onoga. A onda te partije zapravo uzmu i postavlju svoje predstavnike u parlamentu. I ti danas imaš zapravo parlament, to nije narodna, to je partijska skupština. A potrebno je da se vrati direktan izborni sistem, dakle, to smo imali i pre, između prvog i drugog svetskog rata, bio je sreski sistem, gde svaki srez slao svog poslanika, znači poslao ga, jel, zato je poslanik, jel srez pošalje, pa je zato poslanik, u tu narodnu skupštinu. I tu se donose zakoni i to je parlament, to je ta parlamentarna demokratija ili ustavotvorni parlament, kako god hoćeš, ustavotvorna monarhija. Dakle, poenta je u tome da u skupštini pod jedan sede predstavnici građana, a ne partija. Evo vidi, sad kažeš partija. Partija, evo vidi, recimo, sad se recimo radi o zakonu o prirodnim bogatstvima, o Rio Tintu, na primjer. Vidi ko je u toj partiji poslanik. Partija, engleski part, deo skupštine. Ćuta, Ivana Parlić, ja, Tatjana Manojlović, dakle, još par, posle sam se borio ime, dakle, i mi se borimo protiv ideja o tome da Rio Tinto dođe. I mi smo partija poslanika koja zastupa protivljenje Rio Tintu. S druge strane, imaš neku partiju koja je Marinika, recimo, ili ona podržava Rio Tinto. SNS, ne znam, SPS. I sad imaš opet neku grupu poslanika koji podržavaju Rio Tinto. I sad, naši argumenti su na površini Srbije, veličine Kosova, narednih 1000 godina neće moći da nikne cvet, znači uništit ćemo taj deo zemlje. Ovi tvrde, imat ćemo ekonomski prosperitet. U takvim okolnostima, te dve grupe poslanika bi sučeljavanjem argumenata zapravo ubeđivali onaj ostatak koji se negde lomi i ti bi imao neizvesno glasanje. I onda ne bi bilo pljuvanja, vređanja, nego bi imao argumentaciju. Građani Srbije bi slušali argumentaciju. I onda, na osnovu te argumentacije, sutra onog svog poslanika koji je glasao, pozvali pa pitali, prijatelju, ovde je moja njiva, ja više nemam šta da jedem. Ili bi rekli, ne znam, što nisi glasao, ja bi danas imao platu 500 evra veću. Irak, nebitno. Ali nema veze. Prema tome, kad budemo imali Narodnu skupštinu, pa nek se u okviru tih ljudi koji uđu u skupštinu, dakle, jednostavno je, biramo se po imenu i prezimenu. I tačka. Koja si ti partija, koja si boja kože, koja si nacija, to ne treba da piše nigde. Jednostavno ima i prezime, integritet ličnosti, lična odgovornost i izvoli, zastupaj i svoje
mišljenje i mišljenje onih koji su te poslali, a čije se podudara sa tvojim. I to je jedini izlaz. I rekao sam ti nulti kandidat. Takva Narodna skupština ima zaista snagu. Ovako je pretvoren u parlament. Znači kad pitaš šta treba da se menja. Takva Narodna skupština treba da imenuje načelnika državne bezbednosti. Takva Narodna skupština. Da mu poveri čuvanje države. Da mu poveri hapšenje sudija, tužilaca, svih onih koji dele pravde narodu. Političara. Je li tako? Dakle, državna bezbednost je ona koja treba da monitoriše upravo funkcionere države. Mi to ne shvatamo. Ne narod. Za narod treba da postoji obična policija. To je isto još jedna, ali vidio sam da si je pisao pre, da si juče na Twitteru, napisao nešto da bi ekologija trebala da bude, da kažemo, top ovoj priče kojim se bavimo. Ali mi živimo sada trenutno u globalnom sistemu gde se ekologija predstavlja na način koji nije prihvatljiv za mnoge, a to znači u Irskoj ubijanje je negde oko 200.000 goveda zbog dostizanja tog neto nulte. Znaš o čemu pričam? Tako je. Pričamo o ludačkim idejama. U Agendi 2030. Tako je. Znači, ludačke ideje koje su vezane za ekologiju. Jer ni jedan normalan čovjek neće reći kao ekologija je sranje, ja ću sada da idem i da palim svako drvo. Ali guraju je kroz to. Šta po tebi znači borba za zdravu životnu sredinu? A pazi, prva stvar, pristup vodi. To je nešto mora ustavno da bude zagarantovano. Znači, ako ja, znači da svaki građanin ove zemlje može da ode na izvor i da pije vodu. I da niko, da ni jedan izvor u ovoj zemlji, bez obzira na čijem zemljištu se nalazi, a tako je bilo i ranije, ne može da bude privatno vlasništvo. Niti neko može da ti onemogući pijenje vode. To je podjedan, kao i disanje vazduha. To je život. To je, znači, u takvim okolnostima ja imam pravo, ne da budem nasilan, imam pravo da ubijem, jer je moj život ugrožen. Ja, svako, životinja. Sećaš se onom opstanku, pa ono pojelo, pa se tu skupljuju i gazeli, lavovi, pa se bore oko pojela. Nema tu igranja. To je život. Voda je jednako život. To je jedna stvar. Druga stvar, pogledaj. Pričamo rudarenje. Rudno polje Rio Tinta treba da bude, ja mislim, 12% teritorije Srbije. Ujebote. Kosovo je 13%. Ili 14%. Drugim rečima, pogledaj sad. Tako je, ali znaš kako predstavljaju kroz medije? Ništa, kao tako jedna bušica. Jeste, ali pogledaj regulacioni plan. Odnosno, prostorni plan Srbije, izvini, molim te. Dakle, predviđeno je, to, pazi, to nije u jednom trenutku, ali je predviđeno se to, znaš kako ide iskopavanja, pa ide jalovina, da se to širi. I sad gledaš što se to dešava. Znači, mi kažemo Kosovo je Srbija, slažem se. To je jedna teritorija od 13% površine Srbije, 14, koliko već, na kojoj žive neki ljudi. Mi tu teritoriju, naš narod, mi tu teritoriju moramo da odbranimo. Pa ti imaš maltene istu toliku teritoriju na kojoj živi tvoj narod, gde nemaš ni Rosu, ni Kurtija, ni Šiptare na kraju krajeva. I još nešto, ti ćeš Kosovo da vratiš za, nije bitno, 10, 20, 50, 500 godina. Ovo ako uništiš, ovde ne da više ljudi neće moći da žive, neće moći da nikne maslačak čoveče. Dakle, ti si tu teritoriju istorijski trajno uništio, izbrisao si sa geografske karte, ne možeš da je vratiš, jer ona je zatrovana. I zašto ja kažem? Pogledaj. Država, teritorija i narod. Mi moramo da imamo prvo teritoriju da možemo da živimo, s kojoj možemo da jedemo, po kojoj možemo da se krećemo. Teritorija, zdrava, čista teritorija, uslov za zdrav, čist i vitalan narod. Kada imaš vitalan narod, što ti imaš dovoljan broj vojnika, dovoljan broj ljudi koji će da nasele Kosovo i Metohiju, u situaciji kad mi opadamo, kad se smanjujemo kao nacija, mi uskoro nećemo moći da naselimo Srbiju. A kamoli Kosovo i Metohiju? Evo sad da neko preda Kosovo i Metohiju. Hipotetički zamislimo, Šiptari se svisele za Albaniju, skoče svi u more, nestanu, nebitno. Ne možeš da naseliš, ne možeš Srbiju da naseliš, čoveče. Znači, ljudi su pod jedan. A preduslov za ljude je zdrava i prostrana teritorija. I ajde mi da sačuvamo u ovom momentu to što imamo. Zašto kažem da je ekologija najvažnija? Da sačuvamo to zdravo što imamo u Srbiji, da naselimo to što imamo
pa ćemo posle lako da budemo i ekonomska sila i vojna sila i sve ostalo. Kad nemaš ljudi, nemaš ništa. Kako ne kaže? Živa sila je sve. Kad imaš živu silu, imaš sve. Kad je nemaš, nemaš ništa. Pa šta ti pare vrede? Evo pogledaj, ja često idem po planinama. Ti pare tebi vrede dok imaš nekog da platiš tim parama da nešto uradi. U onog trenutka kad ti nemaš koga da platiš tim parama, tebi pare ne znače ništa. Možda služe za potpalo ako imaš drvo, pa ono, jel, kao novinski papir. I toga moramo da budemo svesni. Znači, vredimo koliko imamo ljudi koji su sposobni da nešto urade. E sad, kažeš, ovo recimo, ja sam čak razmišljao još jednoj ideji. Možda jeste utopistička, da svakom građaninu Republike Srbije, kad se rodi, bude dodeljeno jedno parče zemljišta. Malo šume, malo njive, neka reka, da ima pristup nekoj reci, da on to ne može da otuđi, da ne može da proda, ali da u svakom slučaju može da ode na to svoje parče zemlje, da napravi neku brvnaru, dakle ne betonske priče, da ima nultu egzistenciju. Ne znači, Stamatović priča ono, Zlatibor. Molim? Ne Stamatović priča naravno, ono, Zlatibor. Naravno, to je naravno, zločin. Naravno, ali znači, ti si, tebi se rodilo dete, to dete po automatizmu dobije tamo negde, nije bitno u Vojvodini, negde, bilo gde, neko parče zemlje, da ono zna da će on uvijek svojim radom moći da živi i da opstane od te zemlje. Da neće da bude gladno, da neće da bude žedno. Radeći na, kažem ti, ne može da proda, ne može da otuđi, ne može što da izgleda. Što ti kažeš, struju ne moraš ni da imaš. Na kakav struju? Nisu imali ni moji. Vidi, da. Ne znam da si to ispratio, u Žagubici, kada je bio opet, sad ispod ja konfliktna ličnost sa onim predsednikom opštine. A da, da, da. Vidi, mi smo, general Delić, ja dugo se znamo, i onda smo u trenutku, s obzirom njegovu bolest, jedan moj hobi, evo sad da pričam i o tome, ja često volim da odem tako negde u prirodu po mesec dana, a držao sam i neke obuke sve vreme u nekim jedinicama za preživljavanje i čak i čerku vodim. Da odemo tako negde u planinu i da budemo po mesec dana bez hrane. I sad ljudi to misle, to je sad ekstrem. I sad kažem ti, baš sa Božom, dok je, pošto je on smatra da je mu ta hrana iz prirode prija i za osnovno protiv bolesti i organizmu i tako dalje, mi smo jeli preko 8000 vrsta biljaka koje žive na teritoriji Srbije. I sada, reko Božo, ajde vidimo da napravimo jedan proizvod, 100% priroda, 100% da to bude nešto što je uzeto iz prirode, znači bez bilo kakvih dodataka sa strane. Dakle, nešto što možemo sa ti ja dodemo na adu, cikanju, košušnju, ili homolje, nebitno, da skupimo, da sameljemo, ispresujemo, osušimo i pazi za šta se ispostavilo. Ispostavilo se da 200 grama tog proizvoda koji ima i biljke, i pečurke, sve što možda nađeš u prirodi, čistoj prirodi, dakle, bez jedne trunke gajene pšenice, na primjer. 200 grama toga je zadovoljava potrebe vojnika u ratu. Fali 20 grama proteina i fali D vitamin. To nema. U 200 grama to kao nekog hleba, recimo, kao keksa, recimo, tako zovem. Tom hranom, znači, bi moglo u Srbiji održivo da se hrani 17 miliona ljudi u ovom trenutku. Znači, 17 miliona ljudi bez upotrebe metalnog alata na osnovu samo onoga što možda se nađe u prirodi može da živi jedući najzdraviju hranu na planeti. Dakle, da ne poseš ništa, da ne zakopaš ništa, da ne uzmeš ašov u ruku, da ne uzmeš motiku u ruku. Ok. A šta je u pitanju tačno? To je skup bilja kako je možda da nađeš kao samonikle jestive u prirodi. Između ostalog, jedan od sastojaka je... Recimo, hrastov žir, bukov žir, kopriva, semenke, lobode. Čak seme, recimo, ti ljudi ne znaju, da je recimo seme ambrozije, puno proteina. Ma daj, prebeš, kako ambroziju... I da nije, da ljudi koji su alergični na polen ambrozije, mogu da jedu seme ambrozije. Nisam nikada vidio, ali to slično kao marihuane, oni... Nije. To su kao, kako bih rekao, kao piramidice male, izgleda to seme. Pa dobro, ambrozije. Pa kao mali head, otprilike ovo je trave. Ono ide malo i više, znaš, ali meni ambrozija je najsličnija... Pa možda list, ne znam. Pa dobro, da. Nisam se možda zagledao nešto pretrano na ambroziju, kažem, da. Dakle, imaš 8000 vrste biljaka i još nekih možda 300 vrsta pečuraka koje mogu da sjedu. I kažem ti, znači, samo sa kupljanjem, znači, da se vratimo na pećinski nivo,
ova zemlja može održivo da hrani 17 miliona ljudi. I sad zamisli, ovo sam ti rekao kao bazičnu priču. Dakle, da se... Time da hrani životinje, time da... Ne, da nema životinje. Znači, da nemaš ništa. Znači, bazično. Dakle, gde ti je poljoprivreda, gde ti je uzgajanje stoke, znači stočarstvo, ratarstvo, portarstvo. Znači, ova zemlja je toliko bogata. I mi moramo da shvatimo da mi prirodu ove zemlje moramo da sačuvamo. Na kraju kraja sutra, neki ratovi, neka čuda. Dakle, ta šuma, ta priroda, te livade, one te hrane. Znaš, nema uvoza sutra, evo, pukne energetski sistem. Šta ti vredi traktor? Ne vredi ti ništa. Šta ti vredi, znači, prestaje, dakle, vraćamo se 200 godina unazad. Jedino što ti je uporište ti je čista životna sredina. Da ti možeš da uzmeš konja, kao što su naše prababe, recimo, radile, pradede, da uzoreš neki deo, da poseješ nešto, da sakupiš nešto iz prirode i da jedeš. Ako ne budeš imao tu zemlju, ako ti ta zemlja bude zagađena, zatrovana, da, ti ne možeš u suštini ništa da, znaš, ništa da radiš. To je kraj priče. I zato kažem, zdrava životna sredina znači, zdravi ljudi, zdrava životna sredina znači da će nas imati više i to je nešto što definitivno jeste uslov svih uslova ove cele priče. Tako da, ne znam šta bih ti rekao. Dakle, ne mislim da Kosovo nije važno, ne mislim da sankcije Rusiji nisu važne, apsolutno, ali moramo da shvatimo da su pre svega ljudi, njihovo zdravlje, u stvari ono što je glavno u celoj ovoj priči. Tako da, ne znam šta bih ti još rekao, ajde da vidimo od ovih mojih TikTokova, ne znam koliko me sad vi pratite na ovim društvenim mrežama, TikTok je definitivno najpopularniji. Evo ovako, ako mi Mario dozvoli, evo, da pročitam vaše neka pitanja, da govorim s obzirom da morao da... Da, evo, gledam ovako. Dakle, trenutno otimaju u manastiru Sveta Petka u selu Izvor kod Paraćina, uz manastir, da, to sam čuo i planirao sam da odem tamo, da, i otići ću, tako da znate to. Tako je, po posljednom popisu stanovništva, skoro nas je milion ljudi manje, mnogo naših ljudi je van Srbije, tako je, dakle, ne samo to, nego mi smo sve starije i starije stanovništvo, znate kako, nekad je evo Mario, vratio si se. A šta si, mi se me odjavio, pa, a? Nisam te odjavio, nego sam samo krenuo da čitam, da odgovaram malo na pitanja ljudi. Ma parking, brate, došla, eto vidiš, ti mi dođeš ovde, odmah pauk prolazi. Jel prošao? Ma prošao pauk, ide, cilja koluna. E, ali nešta, ti si spomenuo, kad sam ja krenuo do pauka, rekao si Kosovo, Rusija, i to. Jedan gost mi je bio ovde, ne mogu se setim imenom, ali ti sad otvori mnogo dobru temu. ne tema ekologije kao ekologije, nego tema života. U smislu toga, te samoodrživosti. Po toj osnovi smo mi nastali. Tako je. Znaš. I opstali. Da. To je ono što nas čini kao narodom. A ovo što je u zadnjih 50 godina, to nas od ljudi pravi potrošačima. Industrijska konoplja. Mhm. Koliko je to bitno? Neko mi je spomenuo, kaže da je to ovde zabranjeno. Aha. Da se uzgaja, da, ali ja znam da su moji se nekada davno time bavili proizvodnjom toga negde, ne znam, kod 30-ih. Pa ajde da vidimo, da posmatramo i ovako. Kaže, može sve od toga se napraviti. Ne, kažem, industrijska konoplja, ne... Marihuana za pušenje. Ajde da pričamo i o marihuani. Ajde da pričamo i o kokainu. Pajmo ovako. Si punoletan čovjek. Zašto ti ne bi mogao da kupiš proizvod koji čak šteti tvom zdravlju?
se nekad zapitao, kao, možeš cigare, evo, možeš pivo, možeš rakiju, koje su takođe štetni, možeš tako da kupiš i pesticid, pa da se otruješ ako hoćeš, je tako, odeš u možda da se vakcinišeš. Recimo, tako je. Hoda ti se od sebe, možeš i tri puta, jeste, ma, šta god hoćeš možeš. Sad te pitam, ako ti kao razumno biće, ali tako, na kome se zasnio, pa zašto ne mogu da odeš u prodavnicu i da kupiš, recimo, tu istu marihuanu, recimo? Si nekad zapitao zbog čega je to tako? Pa, meni je uvek bio odgovor, ono, zbog mafijaškog monopola. Tako je. Zapravo, ti narkokartelima, odnosno narkomafiju, suzbijaš od druge vidove kriminala u jednom društvu. Da budem plastičan. Ja sam sad, recimo, sklon nasilju, brzom sticanju love, i ja sad mogu da dođem da tebi ovde ovo obijem, da ti pokradem ovu opremu, da je prodam za 100 evra. U tom slučaju... O, si spustio cenu, čoveče, pa znaš ti koliko se ovo finansiralo, bre, se isto kao i sa zapada. Ne smijem da odam, da neko ne inspiriš. I sad, pa sad, recimo, dešava se to. I sad ja, recimo, obijem, pa sad rizikujem, da me ti sačekaš, da me prebiješ, da me policija uhapsi, ovo ono, za 100 evra. A mogu za tih istih 100 evra da dilujem drogu, je li tako, i da zaradim za jedan dan. Što bi ja rizikovao, pazi, nisu kriminalci glupi ljudi u principu. Neinteligentni, hoću da kažem. On kaže, čekaj, bolje dilujem drogu i uzem iste te pare, nego da kradem po stanovima, je li tako? Drugo, s obzirom da sam sklon nasilju, ja ću da uđem u fizički sukob sa nekim drugim klanom, da mu uzem njegovo tržište, i eto, na koji način ću ja moći zapravo da funkcionišem u tom nekom kriminalnom miljeu. Oni su zapravo podigli cenu, odnosno prebacili ostale vrste kriminala na segment trgovine narkoticima. Druga stvar, ti tu kao država, odnosno kao neko koje posla do države, uvijek možda kontrolišeš. Pa ti narkomana ne moraš da biješ. To je narkomana da privedeš, da mu staviš posle dva dana špric na 100 i da mu kažeš priče. On će da prodaje i oca i majku da ti kaže i što zna i što ne zna. Dakle, ti uvek možeš da razmontiraš taj krug, da dođeš do nekog, e sad, s druge strane, što se tu još dešava, još jedan benefit, ti imaš situaciju da ti veliki dileri droge i te kako plaćaju nekome u vlasti neki danak, prema tome ti imaš i dodatan profit nekih crnih para koje možeš da upotrebiš za, ne znam, terorizam u nekim državama, za ovo u nekim državama, tako dalje. Tako da su oni zapravo, da je to jedno tržište koje je paralelno tržište. I zapravo većina tih narkotičkih sredstava, evo, kažu ljudi da je marihuana manja štetna od duvana, je li tako? Ali, u tradiciji sa tim, pa imaš ti akcize na duvan, što je isto besmisleno. Da, doma, dobro, pa nima šta. Ali, s obzirom da je ta konoplja o kojoj ne pričamo, odnosno ova marihuana koja ima taj THC, da ne može da se uzgaja uspešno na ovim prostorima, nego da mora da se uvozi, onda ti može da održavaš taj monopol države na tržištu narkotika. I to je suština. To može u zatvorenim uslovima. Dobro, to je sad već druga priča. To je sad, u trenutku kad se uspostavljao sistem, dobro, to nije bilo moguće to. Tako da, a inače konoplja kao... Pa znaš da imaš užasno novo konoplje. Evo ja, kažem ti, bavim se biljkama u svrhu obuka i preživljavanja. Puna Deliblatska pečara ti je. To su stotine hektara, znači, pod ovom divljom konopljom. Da, da, da. Tako da, i da, i oni su nju koristili od konopca do građevinskog materijala, za pravljanje tekstila, odnosno sukna, kako su zvali. Da, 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 zbog vlakana. Mislim, i koprija može se koristiti na sličan način, ali konoplja je izuzetno zbog tih vlakana. Ali kada je reč, ajde sad, sa druge strane, da kažemo, značaj marihuane u medicini, mislim da je to opšte poznato javnosti, ali sama zapadna medicina kao takva, sa lekovima, raznoraznim protiv bolova, protiv prirode. Tako je. A opet kažem, pre 100 godina, ko je imao brufen, ko je imao nalgin, ko je imao, znaš, one osnovne gutalice, ko je imao bensedin, ko je imao bilo šta, pa živeše ljudi.
poživeše do 105. Pa vidjeti, kod mojih tamo u Krajini. Jeste, jeste. Do, samo Gavrilo otišao ranije jer se žrtvovao. E, to sam primetio. Bio sam skoro na, na ovaj, od moje bivše žene, baba je umrla pre ovaj, nekoliko godina i odem sa čerkom da zapalimo sveću na grob. I gledaš one grobove po selu. Znači, stvarno, ili su umirali mladi, ono, 20 godina bolesti, ratovi, vidiš po onim starim narodnim spomenicima, ili su umirali jako stari, znači 90 plus. I što kažeš, svaki treći grob, vidiš da je prebacio stotku. Pritom, ne zaboravi da ti ljudi koji su živjeli tako duboku starost, oni nisu imali ni bolničke uslove, ni lekove, oni su eventualno od trenutka kada padnu u krevet mogli da žive još mesec, dva dana, da kažem, po toj inerciji, zbog dekubitisa i oslačiči. Oni su praktično do zadnjeg dana bili funkcionalni i radno sposobni. Dakle, vidi, mi ovdje pričamo kobajagi o produžavanju životnog veka, što je besmisleno. Mi ovdje treba da pričamo o onome kako produžiti mladost, odnosno funkcionalni životni vek ljudi. Jer ti nemaš ništa od toga ako, ako živimo od toga što moram pijem lekove, što moram budem priključen neke aparate. Da na bocu vraćaju. Šta će takav život, razumiješ? Ne vidim, ne čujem, ne mogu se krećem. Čemu takav život služi? A ovi ljudi koji su živjeli tim stilom života, oni su praktično do, do, eto, do zadnjeg meseca, do zadnje godine živjeli ovaj, funkcionalno. Znači, ok, možda nije taj deda od 100 godina mogao da ore, ali mogu čuva ovce. Je li tako? Možda nije mogao, ne znam, da mogu založi vatru. Ali mogu založi vatru, mogu je peče rakiju. Mogu je, znači, oni su bili funkcionalni ljudi, praktično 100 godina funkcionalnog života je neko imao. A te pitam, ko danas, danas ima... Od, danas od 50. Što od 50. Od, još gore, od 15. godine krenu klinci, jao anksioznost, jao depresija, jao nije mi dobro, nije mi, imam rak, imam ovo, imam ono. Ljudi su počeli mnogo se tripuju. Ovaj, jedna osoba je radila, meni jako bliska, je radila na jednom projektu za neku autoimunu bolest. I na nekoj klinici sada da nije bitno u inostranstvu. I sad, ta bolest je kod nas bila, zašto je strancima ta bolest, neka, kako se, sistemska skleroza se zove, jeste, bila jako interesantna, ona se kod nas leči na primitivan način. Zapravo, ne koriste se neka ovaj, neki lekovi. I strancima je jako bilo interesantno da vide razvoj te bolesti, autoimona, inače bolest u pitanju, koja je kad se ne leči, kako izgleda tok te bolesti. I sad, u okviru tog njenog istraživanja, ona je skupila uzorak od, ne znam, 150 ljudi koji u Srbiji imaju tu bolest, uradila te analize, e sad, vidi sad, recimo, što, to mi je bilo interesantno, kaže, trebalo je naći sad komparativni uzorak zdravih ljudi. Dakle, je mogla poredi. I sad, pazi kad je toj doktorki bilo teže da nađe kontrolnu grupu zdravih ljudi nego ljudi sa bolešću koji ima 150 ljudi u celoj Srbiji. A šta je uslov? Da ne piješ, recimo što kažeš već od 50. godine, pogotovo muškarci, da ne pije nikakav lek, da ne puši, dobro da se ne drogira i da nema nikakvu hroničnu bolest. Znači da ne pije redovno bilo kakve lekove. Ti prosto nisi mogao da nađeš. Onda smo zajedno išli po košutnjaku, hajde vajde ovi što trče, pa smo tu neki ljudi, ono, kada bih hteo da budeš u kontrolnoj grupi, ovo ja bih pomagao kod toga. Znači, mi smo strahovito bolesna nacija. Što ti kažeš, znači, ja sam to tek tad vidio, ali je li moguće da ljudi koji imaju, ovaj, koji imaju, ne znam, 40-50 godina, da ne može da nađeš čoveka koji ne uzima hronično neki lek. Da možda kažeš da je on funkcionalno zdrav čovjek. I to je strašno. Ali vidi, to zapravo farmaceutskoj industriji treba. Mrtav čovjek ne znači ništa. Zdrav čovjek ne znači ništa. Treba potrošač lekova od koga mu zavisi život ili funkcionalnost. I znaš ti sad kad se boriš za život, pa ti ćeš da daš sve, ti ćeš da platiš Boga oca, ti ćeš da prodaš sve za još malo života nekako. I to je zapravo ono što je suština. S druge strane, što nije savršeno, kupiš hemijsku industriju, pesticide i ostalih otrova. A inače, to sam isto negde pročitao, to je podatak Svetske zdravstvene organizacije. U nemoj mi sačekaj. Njih. Ne. Jako je važno da je to čak njihov podatak. Negde sam ga pronašao. Od pre 20 godina je podatak. Kaže, od slučajnog, kaže, u
industriji hrane se koristi preko 2000 raznih hemikalije koje su manje ili više štetne. Dakle, redovno se koriste. Kaže, od slučajnog trovanja širom sveta u prehrambenoj industriji tih istih supstanci umre preko 100.000 ljudi godišnje. To je podatak od pre, recimo, 20 godina. Te famozne sve. Znači, pitanje je koliko su oni lažirali i tad. Ali to je bio nekakav jedini zvanični podatak do koga sam došao. I sad vidi, ti s jedne strane imaš hemijsku industriju koja ti povećava profit, je li tako, kad koristiš pesticide, bude ti bolji rod. S druge strane, imaš industriju farmaceutsku, ovamo ih truješ, povećavaš profit, ovamo ih lečiš za ozbiljne pare, faktički ti si gospodar života i smrti, ti si gospodar njihovog zdravlja i njihove bolesti. Da bi manje više, ali te ništa više od toga i ne treba da bi vladao svetom. Da imaš hemijsku industriju, da imaš farmaceutsku industriju. Tako da, još ako tu pridodaš u ovoj razvoj veštačke inteligencije, stvari postaju... I proizvodnje oružja, s jedne strane, to su te glavne industrije, meni industrije koje... Slušaj, ne da mi diraš oružje, s obzirom sam ja vojni inženjer... Ne, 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 kažem, proizvodnje oružja u smislu ovo što radi Amerika, što šalje, ono, testira tamo po Ukrajini sve i svašta. Ne, ja gotivim oružje. Jeste, vidi, ti kažem, ovaj... Ali, nemam ga, ali ovaj, voleo bih da živim u sistemu u kojem bi mogao da imam ovaj, ono da kažemo, jednu sobu. Sa oružjem, da. Aj sad te pitam nešto filozofske priče. Zašto se vezuje nastanak Homo sapiens za korištenje sredstava, alata? Pa šta je prvo po tebi što je prvo otkriće čoveka u njegovoj istoriji? Po meni koplje. Još slabije nešto. Motka. Motka, tako? Motka, či je li neka Mirko, motka? Što bi rekli moji krajišnici, Mirko. Znači, neka motka. Da. Znači, trenutak kad je čovjek uzeo prvi alat, a to je bila motka, zapravo oružje, i time dobio moć, to je zapravo nastanak svesnog čovjeka, homo sapiensa. Dakle, trenutak kad je nastao čovjek je trenutak kad je nastalo oružje. I kada pričamo o oružju, mi moramo da ga posmatramo iz ugla kompletne naše rase. Dakle, kao nećemo oružje, mrzimo nasilje. To je u osnovi, mi možemo da se borimo protiv toga, to je u osnovi naše prirode. Trenutak nastanka oružja, te motke, je trenutak nastanka čoveka. Trenutak kad je on dobio moć kroz svest o toj motki, da je sa njom moćniji u trenutku postao u odnosu na, ne znam, 50% životinja koji su njega mogle da pojedu, a oni sad mogu da pojede njih. Na ono drugo pleme koje nije imalo spoznaju. A onda ga je zaoštrio vremenom i... Sad, možemo da dodao, jel tako? Da. Znaš, tako da pa, ne znam, sad već kako išlo. Ali to je suština. Znači, i oružje i nasilje su u biti homo sapiensa, u našoj genetici. Trenutak nastanka homo sapiensa je trenutak nastanka oružja. Znači, ne mislim da sad oružje, ne znam, satanizujemo. Da, ali to je razlika između nas i životinje. Životinje svoju grupaciju ne ubijaju. Oni se potuku, ali nema da je lav zadavio lava na smrt. Znaš, nema da je sada nešto aligator, inače je jedna interesantna tema, ne znam, gledaoci mogu da pročitaju na nultoj tački, ženka ali krokodila se izlegla jaja bez da je imala mužijaka. Aha. Što je interesantno. I pričat ćemo o tome dalje i pisat ćemo o tome. Mislim, kaže, nije prvi slučaj, kao ptice to znaju da urade, ali ovo je prvi kao slučaj krokodila. A znaš što sam da te pitam? Spomenuo si tu samoodrživu ishranu i taj spoj biljaka koji može da prehrani, kaže, 17 miliona stanovnika, ali svaki put kad se spomene ta samoodrživost, održivost koja dolazi iz te agende 2030, tu se ne spominje to. Tako tu je. Se spominju insekti. Kao što su brašnasti crvi i skakavci koji se već nalaze, koji već mogu se kupe u proizvodima po nekim supermarketima i po Srbiji, a da ni ne znaš ako ne pročitaš deklaraciju. Znači, ja imam veliki problem sa tim. Ja imam veliki problem sa veštački uzgajanim mesom. Tako je. Imam veliki problem sa tim da, mislim, ti možda jedeš govna. Ako hoćeš, bole uvo. Ne možeš da mi ih namećeš. Znaš?
A zapadna kultura i agenda mi pričaju priču da ja trujem zato što prdim, podrigujem, da krave truju, da svinje truju, da ovo, da ovo, da ono, i da bi bilo najbolje. Čak smo došli do toga i da je pirinač uzrok klimatskih promjena, što bi značilo ako bi se, na primjer, pirinač smanjala proizvodnja, umrlo bi stotine miliona ljudi u roku od 2 mjeseca. Tako je. Azijske zemlje, naravno. Koje su siromašne, za razliku od nas. Kako to, kako to, kako to ovaj komentariš? Pazi, evo, hoću da pričamo... Jesi probao skakavce? Jesi. Probaj ovaj, kako se zove, što je bio kod mene, Igor, Ivan Hrast, ako znaš Ivana Hrasta. Nije sam probao ja, vidi da ti kažem, ja kao što sam držao obuke određenim vojnim grupacijama. Dobro, preživljavanje i to. Jeste, da. I u Švedsku, između ostalog sam, i tamo sam držao kurseve. Ja sam moju čerku odgajao, znači ona je sa, ne znam, 2 godine prvi put jela i crve, i skakavce, i zmije, i žabe, i šta god hoćeš. Dobro, žabe, okej. Okay. Čak i smije, okej. Okay, što ti kažem nešto? Najukusniji su potkorni crvi koji žive u beš. Jelkama, koji žive u četinarima. Ma beš, kakav je. E sad, a samo znaš šta je to problem? Što njih imaš toliko malo. Pričamo sad o onome što nije gajeno, što nije ponovo veštački. Okay. Znači, i to pazi, odmah ti kažem, oni čak nisu, to jedno, od, ja još ne volim da jedem previše mesa, ti crvi koji žive u potkorni crvi su jedno od najukusnijih mesa koje se nikad u životu probao. Ali ti imaš 100 tih crvića u jednom palom drvetu. Ti nemaš ni pola šake toga. Tebi treba 5 dana da skupljaš po 10 sati da bi došao toga u prirodi. Znači, to je jako oskudna količina. Ovde se radi o nečem drugom. Ti ćeš te crve ne da hraniš piljevinom bora, odnosno onim kamprijumom, nego ćeš da ga hraniš otpadom. I takva hrana zapravo neće biti zdrava. To je problem. I sad kada pričamo o energetici, slažem se. Krave izbacuju taj metan, šta god. Sve je to u redu. Ali vidi, ajde da postavimo pitanje, koliko je potrebno energije da se napravi jedan auto? Prvo, da se iskopa ruda. A pre toga, da se proizvedu mašine koje mogu da iskopaju tu rudu. Pa koliko treba da se ta ruda, flotacija te rude izvede, neka elektroliza? Pa koliko treba da se ta ruda istopi? Pa koliko treba da se ta ruda ispresuje? Pa koliko treba da se dobije nekakva legura metala? Pa da se ona obredi? Pogledaj kolika količina energije se nalazi u jednom autu. I sad, ajde, evo ti odmah predlog. Ajde da propišu oni, evo ja sam mašinski, ne pa mogu da pričam slobodnije o tome, ti možeš da napraviš danas komotno auto koji može da pređe 2 miliona kilometara. Bez problema. Koji neće da se kvari. Koji će moći da se popravi. Evo vidi, to ću ti kažem. Vidao sam na oglasima, izvini, da lik prodaje da je prešao tako 1 800 000 kilometara, Audi 80, proizvodnje 86. Vidi, ja imam, sad ću ti kažem, i sad, opet dolazimo do one psihološke vertikale. Kupim ja pre 2 godine isto auto 86. godište, neki Suzuki Samurai. I sad kao, ajde, skinem se interneta u PDF-u, uputstvo za upotrebu, user manual. Odem u fotokopirnicu, kaže 1200 dinara. Šta bre 1200 dinara? Reku, ste vi meni tu koloru štampali? Ne, kaže, crno-belo. Žena ovako. User manual. Ja otvorim. Radion. Mislim, nisam gledao, samo je bilo copy paste. To samo na engleskom, na jednom jeziku. Na jednom jeziku. Unutra, radionički crteži. Uputstvo za upotrebu. Da ti malo, tebi daju uputstvo kako generalku motora možeš da napraviš. Da pričaš. Da. I sad pogledaš, recimo, 86. i 2023. kad on tebi da ovako user manual, da ti piše onaj žuti, onaj trouglić i kaže antifriz se ne pije. Da. I gde smo mi otišli? Od toga da onaj ko kupuje auto, pretpostavio se da je trebao da zna da veći deo radova i takva je konstrukcija bila da ti to možeš sam da popraviš. Da kupiš deo i da popraviš. Znaš koliko je kvaka za njega? 300 dinara. Znaš koliko je kvaka za Audi neki? I znaš koliko je on uštedeo i sačuvao prirode, životnu sredinu, jer se nije, jer zamisli sad da svi voze to i da popravljaju. Tako je. Znaš ti da na tom autu koji je, eto, 86, to je koliko, 37 godina. Dobre.
imam još uvek, znači, originalna je farba i originalna je cirada na njemu. Znači, može. Ako je moglo, da se... A što je puklo? Isključila se baterija slučajno od laptopa. Što je godite? Šta je to? Neki iz SNS-a napor Radomira Lazovića. A, ovo, Bradenju, a? A. Ajde, bro, Mišo, šta? Pokušavaju oni sa im live-ima, ali im ne ide. Ja ne znam da li uopšte idemo, može biti da idemo, a da ne znam, jer ovdje kaže greška dupli ključ streama, izaberite novu ključ ispod da biste streamovali odavde, ili promenite kontrolnu tablu, evo, idemo, da znaš da idemo. Aha, idemo live. Da, ti pričaj. Dobro, ajde. Pričaj, gdje smo stali? Čekaj, kako bi ja tebe malo intervjušen sad. Gdje smo stali? Čekaj. Evo, ali zašto ovdje nema onda... Sad će ti doći, zato što kasnije. Aha, ajde, da. To što, taj prenos što ide ovaj kasno. Evo, čujemo se. Čujemo se, dobro. Gdje smo stali gdje? Kod čega? Kod... Daš si pustio sad neki klip i meni to odmah zabudilo. Aha. Ko je napo koga? Ko je napo koga je? Pa evo, gledam neki ovaj, ovog Lazović je napao neki klinac iz SNS-a sa Emir. To je bilo fantastično u skupštini, kad sam ušao prvi put i ovaj, ne znam koja je, to mi je bila ono, najjača fascinacija. Ulazim, ovaj, sedam ti kažem za onu klupu, onako ono skučeno, i u trenutku čuješ krik, dranje. Brate, neko dobio srčku, neko dobio ovaj, znaš, ono, neki napad epileptični. Ništa, znaš, nema hitne pomoći, nema ničega. Evo ti ga opet. Ja vidim lika glavu na jedan odavde, dere se. I to sam sedi. I ti vidiš da zapravo on na signal određenog ovaj, tamo šefa treba da ispušta, ne možete zvuke. E, i sad taj lik, inače, ovaj, evo, gledam ga sad, stoji pored ovog Lazovića, ima bio. Da, u skupštini, ispred skupštine. I njega napada neki klinac, SNS-ovac. Zašto ovaj
prozivaš Danijela Vučića. A ovaj Milimir taj da? Koji se drao, umjesto da se ponaša kao odrastao čovjek, da kaže daj bre ljudi, nije ovo mjesto za razgovore. Ajde, da bar... On još potiče ovog klinca da bude... Ali on samo mota mantru, zašto pominješ Danijela Vučića, zašto pominješ Danijela Vučića. Strašno je. E, ali mi smo u suštini ovde, pošto, pazi, prvi put smo se danas i upoznali, lično jeste. Ovako. I ovaj... znaš, kao neko ko nije zastupljen u mainstreamu, bio si na kanalima kod kolega, ovaj... Sad sam tek u suštini video šta sve ti, čime sve ti se baviš i dokle sve doseže. Znači, mnogo si ti više od TikToka i tih primjera, znaš. Što jeste vrlo značajno, ali ovaj, mislim da imaš ovaj onako širok potencijal da zagovaraš ovaj i neku širu priču od te akcije, ajde tako da kažemo, koja je vrlo potrebna ovaj, u slučaju neke nepravde i svega što se dešava. Znaš, mi smo tek sad otvorili ovaj, teme za sljedeću emisiju, kapiram. Znaš, jer stvarno ti ono od žira do agende 2030, znaš, do, da kažemo, globalne neke priče koje je vrlo bitno. Znaš, ja sam u politiku, o poslaničko mesto možeš daš politiku. I ušao, jer jednostavno, kako ti kažem, ne želim da se bavim politikom. Želim da dam neki svoj doprinos nekim stvarima i da jednostavno za 4-5 godina stvarno mogu da se bavim nekim mnogo lepšim stvarima. Nego što je sedenje u skupštini, prepucavanje, glasanje, znaš, to je nekakva... To mi je nekakav motiv, znaš. I zaista bi volio da ja sutra, da ja mogu da glasam sutra za nekog s kojim delim neke vrednosti. Znaš, da ne bude to puka retorika, puka šminka. Znači, da ne bude protiv. Tako je, znaš, pa tako je, daj ti meni 15 ideja, predloga za rešenje jednog problema. Pa da ja onda, to bi volio da vidim. Pa onda ja mogu da kažem, čekaj, ovo rešenje čini mi se bolje, brže, racionalnije, humanije, kako god. Znaš, a ne ono kao, daj da sjaše kurta, da uzeše murta. To je jedini motiv. I to nije sad, to je zadnjih 30 godina tako. Znaš, i najstrašnije, znaš, oni su povukli zapravo, kad ti gledaš ovu skupštinu, ti vidiš zapravo da u njoj da ti nemaš ništa osim bukvalno realitija. A bukvalno nemaš ništa osim toga. I da pametan čovjek, znači može samo da se zgražava na takvom pričom i ti njega pasiviziraš. I ti zapravo, nešto su oni uradili? Ne samo ovaj posljednji, nego i oni pre njega. Oni su zapravo one najkvalitetnije, najpametniji ljudi gurnuli u abstinenciju. Ti si 50% najkvalitetnijih, najprodornijih, najrazumnijih ljudi gurno u abstinente. Dakle, da oni nemaju svog predstavnika ni u vlasti, ni u opoziciji, ni u skupštini. Ljudi koji neće da se bave time. E, i to je meni negde cilj. Hajde ovih 50% normalnih. Par jedan deo tih ljudi, evo, mislim, pazi, ako sam načao tu temu, ja ću to smatrati svojim najvećim uspehom u životu. Da, evo, to može. Da pokažemo da to može. Da pokažemo tim ljudima, evo, sedi tamo neki Jerković u skupštini, ovaj, koji misli isto kao i vi, jer mu je muka i od politike, i muka mu je od ovih političara, i od političkih stranaka, i koji će da priča, da zastupa ono što misli. A gde si tamo u skupštini? Gde sediš? U pozicionu? E, sedim, ovaj, da se ne, pošto se oni svađaju. Ovaj, ko će da znam da je kao Ćuta tamo nešto solo se izdvojio. A, ja sam, recimo, u tom gornjem delu, ovaj, tu, kako ti kažem, sednem. A što ne, priđi malo tamo kamera da te vata. Znaš šta, nema to smisla. Ma dođi malo a, sad ti kažem, kadar, brate, da grabiš. Sad ti kažem, vidi se, decimo, koji apsurd postoji. Kada evo sada pričamo, mada je to glupa tema, to su... Dobro, nema veze, ali verujem, ako mi... Kao samostalni poslanik, to ljudi ne znaju. Ali je jako interesantno, sad ko hoće malo da se bavi, da razmišljamo o tome. Ti kao samostalni poslanik imaš zapravo samo tri samostalna poslanika, po jednoj sednici mogu da se javi da govore po 5 minuta. I gle čuda, to su uvek određena tri
samostalna poslanika, tako da ti nikad ne možeš dobiješ vreme. E sad, na stranu ta priča. Dakle, ja sebe smatram narodnim poslanikom, neki narod, predstavljam neki narod, neku količinu ljudi, koja misli verovatno isto kao ja. Ja govorim to što mislim i to što verujem da misle i oni. Naravno, ja se i čujem i slušam ljude što imaju da mi kažu i kad me kritikuju i kad me hvali, pokušam da obuhvatim, da kažem, taj neki korpus ljudi koji prepoznaju svoje probleme u onome što ja govorim. E sada, pa i šta se dalje dešava? Znači, šta ćemo ako od svih 250 poslanika naprasno svih 250 odluče da više neće da budu članovi partija, da neće da budu članovi poslaničkih klubova, nego da hoće da zastupaju ono što je njima na srcu, a ne ono što im kažu da treba da zastupaju. Vidiš šta bi se desilo u tom slučaju? Ajde analiziramo sad graničnu vrednost. Desilo bi se da svaka sednica skupštine traje maksimum 15 minuta, da na njoj mogu da govore samo tri narodna poslanika, da praktično ne može da se raspravlja o amandmanima, da ne možeš da imaš nijedan odbor ili anketni ili za međunarodne odnose. I onda se postavlja pitanje, čekaj bre, znači ti vidiš u startu da ova skupština nije uopšte dimenzionisana za narod, nego za partije. Za partijske, a ne za narodne poslanike. Dakle, nije predviđena uopšte da u njoj sede ljudi koji su nezavisni od političkih partija. I to što je zapravo signal kako je sistem nakaradno podešen, da nas prevari. Oni to zovu narodnom, a to je partijska, odnosno kompanijska skupština. E sad, pitao si me, sad ja idem naširoko, pošto si mi dao prostor, hvala ti, ali vidi sad, ja kažem, vidi, to što ću ja 5 minuta se pojim, možda, ponekad, ne znači previše, u kontekstu toga što, prvo, ko gleda danas skupštinu? To traje 6 sati prepucavanja, glupiranja. To gledaju ljudi koji su uglavnom neki penzioneri koji će onako da glasaju za Vučića. To što će mene da vide 5 minuta, to neće ništa posebno da znači. Vidi, kad je mene DSS, ne znam ti to rekao, oni su mene izbacili iz poslaničkog kluba, nakon 2 nedelje sam hteo da napadam Vučića i to njima smetalo Milošu Ivanoviću, i onda se to postavilo pitanje kako ću sad da funkcionišem. Međutim, upravo društvene mreže, upravo taj TikTok koji toliko pljuju, je uspeo da napravi proboj. I zapravo na tom TikToku, pa ja sad imam već mesečno po 4-5 miliona pregleda, dakle, to je kanal komunikacije. To je mesto gde ja mogu, ne samo da me ljudi vide, da ću, nego mogu i oni meni da napišu, mogu da mi se jave u live-u. I zbog čega njih boli TikTok? Pa upravo zbog toga što ne postoji mogućnost cenzure. Sa njihove strane. Sa njihove strane. Dok sa kineske ima. Vidi, ne Bože. Sad do Srbije. Da. Nema veze, ja mislim čak oni u Kini ne mogu da koriste. Oni u Kini koriste, ali Kina prema nama. Jeste, da. Ali oni tu ne mogu da cenzurišu. Uh-huh. I to njima ogroman problem. Tu njima curi informacija. Jer vidi, oni kaže TikTok je kriv. Pa vidi, Instagram je identična platforma kao TikTok. A šta je Facebook? Isto. Isto. Šta je Twitter? Mreža nasilja. Nasilja, potpunog nasilja. Apsolutno. Verbalnog mučenja. Jeste. Je Twitter. Jeste. Ali ne, aj sad kažeš, Twitter pa ima više teksta, manje slika. Ali TikTok i Instagram su identične platforme, samo što se dugmići malo publiku razliku. Ali identična stvar. Isto scrolluješ, isto sve. E sad pogledaj. Zašto niko ne kaže problem je Instagram? Da li zbog toga što na njega možeš da utičeš, odnosno možeš da neke objave spuštaš ako platiš Facebooku, tako je, da. Ili zbog toga što Facebook skuplja, radi za CIA-u, skuplja informacije o ljudima, i zbog toga što je to američka kompanija, i nju ne smeš da takneš. A ovu smeš li ti smete ili nije američka? I znaš šta se tu još postavlja pitanje? Evo, recimo, pričamo o ovom nasilju, pa im pada na pamet. Uh-huh. Ti imaš situaciju da su oni, recimo, rekli, eto, ukinućemo neameričke društvene mreže, eto, ukinućemo, uzet ćemo lovcima puške, i šta su još rekli, uvešćemo naoružane policajce u školske učionice, odnosno u holove. I sad kao Srbija će da bude bezbednije. Sad vidimo stvar. Znači čekaj na trenutak. Pomislimo da smo mi teletabisi koji će kao da poveruju da će to da učini Srbiju bezbednijom. Znaš koje se pitanje postavlja? Koje nikad nisam čuo da je bilo ko postavio. Pa evo čak i nek je tako. Ali zbog čega majstori sve te ludačke mere
ja smatram ludačkim, vi smatrate objektivnim, niste primenili ranije. Pa vi imate kompletno istraživanje javnog mnjenja, radite ga na dnevnom, na nedeljnom nivou. Pa kako je moguće da takve sociološke pojave kod dece, jer vidio si da je na nekim ovim nalozima da je bili po više stotina hiljada lajkova kao Kosta Care. To je sociološki problem. Kako je moguće imati kompletne resurse države, sve što vam treba imati, da takav sociološki problem niste uočili? To znači da vi niste sposobni da bezbedno vodite ovu zemlju. I kako god okreneš, krivi ste. I kako god okreneš, ne možemo da se osjećamo više bezbedni s takvim vozačima autobusa, s takvim vođenjem politike. I vi, oni moraju da odu. Kako god okreneš, oni moraju da odu. Da bi mi bili bezbedni. Znaš, to niko, recimo, ne postavlja kao pitanje. To je po meni jedna od suština. Znaš, recimo, kad bih ja mogao da stane da skupstvo su govornicu kao poslanik, evo, to bi bilo moje pitanje za njih. I što najgore od svega jeste što tvoje pitanje i može na kraju da se čuje. I tvoj stav može tamo da se čuje, ali tu se sve završava. Jer funkcionalnost, to jest odgovor na to, neće postojati, jer monopol nad samom skupštinom imaju i SNS s jedne strane, i mediji, i sve, mislim, prosto. Ali opet kažem, ono što ja želim ovde kroz emisije da predstavim ljudima, a ti vidim da si takav, to jeste svakako da nije ništa toliko crno i nije nikakav kraj. Da se još uvek pitaju ljudi poput tebe ili poput mene ili poput nekih ljudi iz našeg okruženja koji kažu... Ja mislim da je nekima crno i da je nekima kraj jako blizu. Da. Mislim, ti si bio spomenuo ono voda, neko će da me ugrozi, ja imam pravo da se branim, to je životna potreba. Ja sam bio u fazonu, verujem i mnogi od gledalaca, kad je bila ovako ovih histerija, ako mi dođu na kuću, tako je, ko što u Kini su radili, ili na primjer u Nemačkoj obavezna kao vakcinacija, Austrija, pa Nemačka, ja sam tu bio spreman na sve. Bez rebancije, noš, prosto... Vidio onog truta kad ti nego krene na porodicu, prestaju sve norme, prestaju sve... Nema, kakve zakone, kakav sistem. Ostaje samo jedan prirodni zakon, to je branim egzistenciju moje porodice i mene, mog potomstva, mojih mladunaca. Pa probaj ti ono najobičnije kuće na ulici koji ima mladunce, pokušaj keruši da uzmeš ove štene, pa da biš kako ćeš da prođeš. Pa čekaj, sad mi Srbi... Ili pas koji je odrastao sa tobom i živi sa tobom, ima da prekolje, razumeš, ako ti neko priđe. Tako je, ali ti kažem, uzmi običnu kuće sa ulice, lutalicu, koja je pod nekog kontejnera ili nekoj kutiji tamo se sakrio sa svojih 10 štenaca, pa pokušaj da pipneš to štene, da viš šta će ti bude. Pa čekaj, pa valjda smo, valjda imamo više hrabrosti i morala od tog mučenog kučeta. Pa da imamo pravo da branimo svoju porodicu i svoju decu, makar koliko to kuće može svoje kučiće da brani. I vidi, šta je pojenta? Ti hoćeš da zapravo da razoružaš, sad pričamo o legalnom oružju, poštene građane, savesne građane, koji plaći onaj Šešeljev i Vučićev porez koji donet pred 20 godina, koji hoće da budu regularni. Ti hoćeš te ljude da razoružaš. A zašto? Pa sutra kad krene neka priča, kad opet neki velja nevolja treba da izađe, da batina te ljude, da njegovi kriminalci budu sigurni, da znaju da na ulicama nema legalnog oružja, da neće biti otpor. Da li neko to pitanje postavlja? Je li tako? Evo, čitam sada pitanja. Pitao je Milan Dragaš. Ne znam, ako si nešto Branku Dragašu, pozdravi Branka Dragaša. Ako nisi, evo ja ga pozdravljam ovom prilikom. Video sam inače danas nekog lika u Mladenovcu koji stoji, ima venac. Dobro. I na sebi znakove. Teror Vučića, Vučić ovo, i čovek stoji na sred ulici i okreće se kako ide profesor, ko ono u Americi kad reklamiraju. Dobro. Lik to radi. Svaka mu čast. Ja sam video TV Svetlo, piše iza, pa povezujem to TV Svetlo sa Brankom Dragašem i ja još rekao, viče mu tamo, rekao pozdravio i Branka. Ljudi mu sviraju, trube mu. Znaš, prolaze, ono u špic stao i šalje poruku. Znaš, ono, to je, eto vida borbe, eto vida... Da pošleš poruku, bre. Znaš, on ne treba ti N1. Tako je. Uopšte. Pita
Milan, kako vidiš ekonomski tim? Po njemu bi trebalo da se najviše nađe u nekom timu koji treba da povuče ovu zemlju iz teške ekonomske situacije. Ko bi, verovatno, ko bi po tebi trebalo da se nađe u nekom timu koji bi izvukao Srbiju iz ekonomske neke situacije, kako god da je? Na šta? Je li ima neko? Da ti kažem, ja mislim da svakom seljaku, poljoprivredniku, koji je država domaćinstvo, da prepustiš ekonomiju ove zemlje, da će ekonomija da, ove zemlje da procvete. Čovek koji sa svojih 10 prstiju i sa, ne znam, petoro dece i ženom može da gaji, a ja sam takvog lika upoznao, recimo, na Goliji, izvesni Vidoje Luković, ima ga i na internetu, tom čoveku da prepustiš da vodi ekonomiju ove zemlje. Neki vodi ko što vodi svoje domaćinstvo, istom logikom bit će bolje. Mislim, kako ti kažem, što se tiče struke, zemlja ima stručnjaka. Sad, kao sad da izdvam nekog... No, ali ja kad čujem reč struka, meni nije dobro, znaš, jer video sam ko su stručnjaci. Doktor Kon je stručnjak. Pazi, i to su stručnjaci. To je proglašavanje bitangi stručnjacima. Proglašavanje političara, odnosno bitangi političarima. Proglašavanje kriminalaca uglednim građanima. Pa ne treba ti ništa više od one pesme Naši dani, Disove, ona pesma. Tako. Koja je pre 100 godina napisana, ja preporučujem tvojim slušalcima, gledalcima, da pogledaju pesmu Naši dani, nek napišu Naši dani Dis i neke odslušaju, možda traje 3-4 minuta, kao da je pisana danas. Od pandura napraviš smo velikaše. Da. Tako? Inače ti ljudi od početka samog pozdravljaju puno u četu, retko kad se doživi da nema ni jedan negativan komentar, evo, bez zajebancije. Znaš zašto? To što ja pričam ono što svi osjećamo, što svi mislimo. Znači vidi, ono moj mesto danas, u ovoj skupštini, možda sedi svako od njih. Samo trebaš da govoriš ono što osjećaš, ono što misliš, ono što misliš da je ispravno. Ja ti garantujem, dakle, ovo je, ja sam postao greška sistema. Ja sam greška sistema. Ja sam ušao kao nestranačka ličnost u skupštinu, kao neko ko niti živi od politike, niti ima nameru da živi, ko čak prezire to što mora tamo da bude, ko bi rado otišao na neku planinu i uživao sa detetom ili ovcama ili kako god, nego sedeo tamo u onoj smrdljivoj sali. Samo govoriš ono što je očigledno, što je svakome, zapravo govorim ono što je svakome ko hoće da otvori oči. Jasno. I svako od tih ljudi bi na mom mestu govorio isto ovo što ja sad s tobom pričam. Ono što govorim u skupštini. Vidi, jedan i jedan su dva. Pa nije Šešelj patriota. Pa nije Nataša Kandić ili Sonja Biserko. To nisu ljudi koji potiču građanske vrednosti. Mislim, vidi, samo treba da otvorim oči i da mislim o svojom glavom. Ništa više od toga. Ništa više od toga. Na tome, vidi, on je nikakva nuklearna fizika. Meni je mnogo drago. Znaš što je zapravo najveća vrednost? Ljudi shvate da nisu sami. Da shvate, evo, sad su reflektori na mene usmereni, jer sam ja u ovom trenutku neko ko drži tamo nekakav formalni poslanički mandat. Ali suština je da ljudi shvate da nas ima mnogo koji zapravo mislimo isto, koji razumemo isto, koji želimo isto. I to je zapravo najveća vrednost ove cele priče. Znaš, to što trenutno postoji jedan u toj kobajagi narodnoj, stvari partijskoj skupštini koji to priča. Ja sam siguran da ovo što ja govorim predstavlja mnogo više ljudi nego ono što govore stranke koje imaju možda po, ne znam, 10-15 poslanika. Jer oni vrte agentu, oni vrte ono što im se kaže. Oni učestvuju u pravljenju predstave koje treba, opet ponavljam, da one najinteligentnije gurne u pasivu, da nam ogadi kompletnu priču, da nam se smuči, kao, brate, muka mi ovo, ne mogu da gledam. Znaš li, kad mene ortak zove, kaže, izvini, kaže, gledao sam, nisam počeo da gledam Vučića, nisam mogao, pa sam samo čitao ono iz novina što je pričao, muka mi da ga gledam. E, to su ljudi, razumeš? Ali ja verujem da, pazi, i ti mučeni SNS-ovci, pa oni moraju da shvate da ovo što mi sad pričamo, pa to je i za njih dobro. Neka sutra bude član SNS-a, majko njegov, nek bude. Ali nek može slobodno da kaže, neću, brate, u autobus, podržavam, volim tog i tog, Anu Brnabić, Vučića, koga god će, crnog đavola. Ali da se ne plaši, da kaže neću da uđem u autobus, jer neću idem za Beograd.
izdeš tvoj sendvič, ne treba mi, neću, i da se ne plaši, će da ostane bez posla. Da će dete nam ostane bez posla. Da, to je, to je. Pa i oni to moraju da shvate, ovo što sad mi pričam, pa to ide i u njima u korist. Da, to ide do tog nivoa, da koliko god da ja negotivim opravdano, koliko god da ja opravdano ne volim što na tim protestima dolaze neki ljudi koji su direktno ugrožavali moju slobodu, ja ne mogu da kažem da je to loše, zato što to ide, bez obzira što ti kažeš, bez obzira što oni misle da će oni to da naprave sad neki Brisel od Beograda, ti organizatori, ovo što se dešava kod nas je loše. Nije zdravo, radikalno je i prosto mora se menja. Da li će taj put da otvori Marinika, da li će taj put da otvori Pera, Mika, Žika, neko neka ga otvori. Znaš što je meni fascinantno? Znaš onaj sistem kuvane žabe? Znaš ono, ne znam koji da, je priča. Kako, da. Stavi žabu u hladnu vodu, polako greješ lonac i žaba ne shvata da je ovaj, na kraju je skuvaš, a ona ne iskuči iz lonca. Znaš što je meni fascinantno? Ovaj zapad, ovaj naš jadni narod, kuva već 30 godina. I kuva, i poklopio je, i stavio ga u pretni slonac. I kad otvori, žaba i dalje krekeće. Ja mislim da su oni u zbunu, kako ovi Srbi, koliko ih kuvamo i dalje krekeću i nismo ih skuvali. Kako samo iskoči i pokažu da su živi. To me fascinira kod ovog mome naroda. Ne znam ko mi je pitao mene, kaže, pozdrav Mario za tebi, za gosta, kad će opet gostovati Nestorović, u kontaktu sam sa doktorom, tako da očekujte uskoro Nestora. Ovde vidim ja da se sprema neka nova priča, vidimo da je Svetska zdravstvena organizacija rešila da usvoji evropski sistem ovih COVID pasoša, da ih, da kažemo, sprovede na globalnom nivou, da ide i ono glasanje za preuzimanje Ministarstva zdravlja, da se najavljuju i neki nove, naravno, najbolje da nas drže u strahu, neki novi virus, jel, ko će više da nasedne na tu priču. Mora malo vremena da prođe, to je neka moja procena. U svakom slučaju pričat ćemo o tome, to sve možete da čitate na nultoj tački, sve živo što ne možete da pročitate nigde u mainstream medijima. Jerkoviću, kažem, ti i ja smo večeras otvorili teme za bezbroj podcasta. Bukvalno, evo, treći sat je, otvorili smo stvarno teme za sve, nisam znao šta sve, nisam stvarno znao da šta sve možeš da sažvaćeš, ajde tako da kažem, i verujem da ima tu još mnogo toga i jedva čekam, da kažem, da se idući put sretnemo ovde i da radim. Takođe, ja se nadam da smo neke ljudi inspirisali da malo drugačije razmišljaju i sigurno, to bi bila da. Najveća u stvari vrednost svega ovoga. Znaš, da ljudi shvataju, da shvate da nisu sami. Da shvate da još neko, kažem, koga trebamo bio reflektor, to će sutra neko da bude drugi na mom mestu, taj Bože, i nadam se što pre, da vide da nas ima mnogo koji slično razmišljaju. Da čuju, da se ohrabre jednostavno, da se osmele, da kažu i da uđu u neku akciju. Ne znam, evo, ja bih volao proti, kažem, evo, pomenuo si doktora Nestorović, ja sam ga par puta zvao, ja bih stvarno volao da neki ljudi kojima nije prioritet novac, znaš, pazi, ti kad pređeš 50 godina, ko sebe nisi ostvario u kolima, u, ne znam, ženama, u piću, jelu, šta god da ti je bio porok, nećeš to ni sada uradiš. Znači da opet neki ljudi koji su nešto proživjeli, koji su opet koliko toliko, da kažem, imaju neki ideal mimo čiste financijske koristi, ajde probamo da se okupimo, nebitno da li su to medijski vidljivi ili nevidljive ličnosti, da li su to ljudi koji imaju neke manje neparlamentarne organizacije, ajde probamo da se udružujemo, da se skupimo, kako kaže Njegoš. Jedna slamka među vihorove, sirak tužni, bez iđe ikoga. Tako. Ajde probamo te slamke da skupimo, da budemo neki splet koji će, kad se dogodi moment, a bojim se da on jako blizu, uspeti da od ove zemlje napravimo nekako pristojno mesto za život. Bar da živimo ko što su naši roditelji živjeli, bilo bi sasvim dovoljno. Ja se slažem s tom potpuno. Evo ti ruka, hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu. Hvala ti puno što si prihvatio poziv i što si došao stvarno u bunker. Uživao sam. Evo,
zakazujemo uskoro još jedno sedenje i stvarno biće mi drago. Ja ću nastaviti naravno i da te pratim, preporučujem i vama gledaocima da pronađete Aleksandra Jerkovića na društvenim mrežama, na TikToku, da kažemo main, i Instagram imaš, ali tako? Da, TikTok je najviralniji. Dobro, znači, pronađite ukoliko imate TikTok, u svakom slučaju podelite ovaj video, čitajte nultu tačku, subscribeujte se na kanal i ono što je najbitnije od svega, shvatite da niste sami. I da kažemo, ne ono svako ima svoju muku, ne. Nego niste sami i ići ćemo do kraja, kako je od početka i ide, da kažemo, krilatica ovog podcasta. Ljudi, hvala vam puno što ste bili tu. Laku noć, prijatelj vikend, ne gledajte.